dan, dobrodošli u nastavak ovog programa vikend izdanja na K1 televiziji. Vi ste na pravom mestu, kako to kažu na mnogim ovim televizijama, ali ovo ste zaista zakačili pravo mesto. Nadam se da nećete menjati svoj kanal. Nadam se da je napolju dovoljno toplo, da je ovo otprilike vreme kada ćete gledati našu emisiju. Moje ime je Goca Tržan, vi ste došli u emisiju koja se zove Ako progovorim. Ova emisija koja se već godinama bavi, pa evo skoro dve godine, bavi se vrlo aktuelnim i temama o kojima zapravo niko nema mnogo hrabrosti da priča. O vaspitanju, o ljubavi, o nevaspitanju, o nasilju, o ženama, o muškarcima, o seksu pričali smo u raznim emisijama. Međutim, u svetlu onoga što se desilo u proteklom periodu, ja zaista mislim isto kao i uređivački deo televizije, da je važno pričati o životu, da je važno pričati o razvoju, jer se nadam da ćemo mi kao roditelji ipak nastaviti da vaspitavamo svoju decu u nekom, na nekom pravom kursu, u nekom pravom smeru. U tom smislu današnja emisija, mene su za današnju emisiju pre svega inspirisali da iskreno budem tinejdžeri, između ostalog i moje dete, ali tinejdžeri koji u tom nekom periodu razvojnom imaju strašan otpor prema svom odrazu u ogledalu. Ne znam da li ima neko od vas, tinejdžere, unuke, decu i tako dalje. Recimo da je napravljena anketa da navedete tri osobe koje najviše volite na svetu. Evo ja ću to sad da uradim. Gde je mikrofon? Kod koga je mikrofon? Negde je pozadi. Samo se okrenite, negde stoji pozadi mikrofon, ili ga vidite? Ajde, sunce moje, mlađa si od mene, da ne idem ja. Što bi rekla moja baka, ti znaš, ja znam kad si se ti rodila, ti ne znaš kad sam se ja rodila. Dakle, evo ja ću pitati random bilo koga od vas. Navedite mi tri osobe koje najviše na svetu volite. Jel hoće neko da kaže? Evo ti vidim da ćutiš, gledaš, misliš se samo nemoj mene. Ajde, kaži mi, navedi mi tri osobe koje baš mnogo voliš, slobodno. Roditelje i svoju sestru, eto tri. Dobro. Ajde, vas u lepoj zelenoj haljini. Tri osobe koje najviše volite. Sebe. Dobro. Oca i majku i brat. Dobro, to su već četiri osobe. Ali zadovoljna sam. Gospođo, aj kažite vi koga volite. Tri osobe koje najviše volite na svijetu. Pa decu, sina i ćerku i sebe. Dobro. Evo mlade osobe koja se razvija tek. Koliko imaš godina, Dušo? Joj, bubice, kako si mlada. Stavi ovo to kod sebe, neka stoji. Nemoj da ga krckaš jer će se čuti. Interesantno je kako mlade devojke i mladi ljudi u te tri osobe nikada ne stavljaju sebe. A evo, žene koje su već prošle u neki period u životu su stavile u te tri osobe sebe. Morate voleti sebe. Jer kad volite sebe, onda volite ceo svet i tražite tu ljubav za uzvrat. Moja tema danas zove se Kako zavoliti sebe i počet ćemo je upravo od adolescentskog, odnosno od tog nekog tinejdžerskog razvojnog perioda i stići ćemo do naših godina. Moja prva današnja sagovornica je Saša Simović. Dođi, sunce moje drago. Ona je novinar i PR, ali također... Ćao, ljubavi moje. Ovo je, koliko se godina, Saša, ti i ja poznajemo? Pa 25, imala sam 15 kada smo se upoznale. To ćeš da kažeš da sad imaš... 40. Punih, da, 41. ove godine. Evo, nje se sećam kad je bila ono beba, znači zaista je bila devojčica mala. Ono što se meni dopada na socijalnim mrežama je da ti vrlo glasno i jasno govoriš o svojim problemima, o napretku, o tome kako raditi na sebi. Ja bih volila da se danas prisjetiš sebe iz tih nekih adolescentskih dana i u čemu je razlika sve do danas. Pa zato sam i došla i hvala ti na prilici da govorim i što ste me prepoznali kao relevantnog sagovornika. Mislim da život nije samo beo ili samo crn. Tako je. I da kao što imamo otkuce srca koji su ovako, nisu ravna linija, tako imamo i emocije te koje nas vode. Ja nisam uvek bila osoba koja je govorila da prvo voli sebe, pa roditelje, pa sve ostalo, ali sam toliko volela život s obzirom na sve što sam prošla i puno sam radila na tome da bih došla do ovde gde sam danas u odnosu sa sobom. Nisam bila ta Aleksandra u 11-12 godina. Naravno, i teško je biti, niko od nas nije bio. Sedi, Saša, molim te. Dugo godina se baviš, kako bih rekla, pa na neki način i javnim poslom. Sarađivale smo na mnogo frontova. Međutim, tek u poslednjih 5-6 si nekako
ti sebe zaokružila, bez obzira na to što si profesionalno uspela, kažem, na mnogim frontovima, tek u poslednjih 5-6 godina nekako si mi ti sazrela u tom emotivno, pa u emotivnom smislu najviše, iskreno, u tome koliko prepoznaješ sebe i koliko shvataš život kao nešto što je neprocenjivo. Pa jeste, Goco, baš si lepo videla taj timeline. Upravo sam tada ja i oslobodila sebe. Kako? Pa ja do 33. četvrte godine nikada nisam obukla dvodelni kupać. Stvarno? Da, uvek sam nosila one plivačke kupaće kostime, zato što mi je tako bilo lakše. I dogodilo se onda u 33. četvrtoj godini da sam ja otišla sa prijateljima na more od moje drugarice ćerka, ovo je uz njeno dopuštenje, ja pričam sve. Tada mala devojčica imala je strašnu nesreću, autobus je prešao preko noge, noga je bila u strašno izazovnom stanju. Da, ludilo potpuno. I Laura nije htjela da se kupa na plaži bez pantalona. Non stop je nosila pantalone. I ja sam u toj devojčici videla sebe. I onda sam rekla njenoj mami, našim prijateljima, sutra nemojte da idete s nama na plažu, idem ja sa njom. Samo dođite kasnije. I tad sam ja prvi put obukla dvodelni kupać i ne sluteći da ću davanjem primjera toj maloj devojčici zapravo osloboditi sebe. I kad sam ja obukla taj kupać i u stvari je moj život i počeo na toj sunčanoj strani da me baš briga šta će ko da kaže jer ja sam dobra sa sobom. I sad mi je veći problem što ima možda celulit, a nisu moji ložici. Da, da, da. Nikad ne znamo kako pomognemo sebi, na koji način. Ajde sad da objasnimo gledalištu koje možda tebe ne prati na Instagramu, ne poznajete. Ti si rođena sa ozbiljnim deformitetom kičme, je li tako? Pa ja sam rođena sa spina bifida. Ja sam rođena u 8. mesecu mamine trudnoće, što svi koji zna se da to nije baš dobar mesec, tad se još razvijaju organi. I tako, i meni se nije sve to dobro razvilo. Rođena sam u kraljevačkom porodilištu, moja mama imala 20 godina, tata 27-28. Da, baš su bili deca. I rođena sam i odmah sam odvojena od mame, zato što mi se ta spina bifida pojavila. To je kada kičmena moždine izađe, to je bio jedan ovako rakčić. Nije medicina bila napredna kao danas. Oni su mene istog trenutka transportovali za Beograd na neonatološko u Kralja Milana ili gde već. Posle 18 dana od rođenja, znači mama i tata su u Kraljevu, ja sam sama, sam imala prvu intervenciju na kičmi u Tiršovoj. Od tada koliko si imala intervencija? Pa ukupno 13 od tada, ali... stvarno sada kada se osvrnem, to nisu moji porazi. To su moje olimpijske medalje, ali mi je mnogo dugo trebalo da te ožiljke ne vidim kao neku kaznu, nego kao moju pobedu. I u šta god ljudi verovali, ja sada često kažem sebi, Bog, univerzum je ka meni izuzetno galantan. I nemam više prostor da propuštam prilike u životu, ali to ništa nisam naučila preko noći i da nisu moji roditelji bili takvi kakvi jesu, moje bake, deke, naši prijatelji, ja bih danas možda bila jedna devojčica koja sedi žena u Kraljevu i koja nema ni društveni život, nema karijeru, ne želi porodicu, da nije mami i tate i učiteljice, profesora i svih tih ljudi, bilo, ne bih danas možda sedela sa tobom. Ja sam tebe upoznala u tom nekom periodu života koji je dosta osetljiv, naročito za devojčice. Hoću da ovo bude lekcija svima vama koji imate možda dete, koji ima bilo kakvu vrstu posebne potrebe. I da to nazovemo izazovom. Izazov. Da sve možeš da pobediš, da je sve, kako bih rekla, da je život kakav god bio, namenjen ti je takav kakav jeste i da ne možemo samo
gledate na njega sa aspekta zašto se ovo meni desilo. Tako je. Međutim, u tim nekim godinama osetljivim u kojima su, recimo, moja ćerka, mnoge devojčice danas, pa i onim mlađim kada postaju svesni sebe, to je već negde drugi, treći razred osnovne škole, tako, 8-9 godina, ti shvataš, ti vjerojatno u vrtiću nisi videla se razlikuš od druge dece. Ma ja sam bila nestašna, to je bilo nenormalno. Sećam se. Ako mi kažu da ne smem da se popnem na drvo, prva sam na drvetu. Znači, prosto sam volela život, ali mislim da to, opet se vraćam na porodicu. Ja nikada nisam od mojih roditelja čula, ja verujem da su se oni izuzetno plašili, da ja nešto ne bi trebala da radim ili da se ja razlikujem od druge dece. Ja sam od njih samo dobila nesebičnu podršku, možeš ti to, ma ajde, ideš, išla sam normalno u vrtić, ali postoji jedan period mog mira. A to je period od te prve operacije od 18 dana do naredne operacije na kičmi, koja se desila kada sam imala 6 ili 7 godina. Dobro. Znači, taj period neki je bilo, ja sam se razvijala, katastrofa je krenula, kičma se krivila strašno, ali sam ja imala mir. Bila sam kući. Jasno. I živjela sam jedno normalno detinjstvo, koliko se to može. Zato što su svi oko tebe tome pristupali kao da su ti... Samo možeš, ajde Saša napolje s drugovima. Ja sam odrasla u ulici gde su uglavnom bili dečaci. Ja sam s njima barabar trčala, igrala se žmurke, ludovala, jurila. Znači, stvarno sam se sećam tog perioda kroz ono ružičaste naočare. Naravno. E, a od 7. godine na ovamo... Kad kreće škola i socijalizacija prva. Tako je. Prva prava socijalizacija ako nisi išla u vrtić. Ali me je Bog pogledao. Dobila sam učiteljicu o kojoj sam mogla da sanjam. Stvarno? Da. Što ona bila tako posebna? Pa bila je posebna zato što imala pre svega veliko srce. Nije nas odvajala. Ali smemo da kažemo kako se zove? Hanka Bojović, ona je živa i dan danas. Bravo, Hanka, veliki aplauz. Evo, buz. Kad mislim o njoj, moje srce raste, evo, nisam se nikad... Ona ti je bila učiteljica do 4. razreda osnovne škole. I sticajem okolnosti je bila supruga lekara koji je bio upućen u moj slučaj u Kraljevačkoj bolnici. Znači, kada kažem, uvek sam bila podržana, jesam. I ta žena nas je naučila jedinstvu, ljubavi, saosećanju. Ja verujem da njoj nije bilo lako, jer tih prvih 4 godine mog školovanja su počele te operacije. I bilo ih je puno, bilo je puno nepredvidivih okolnosti, ali ona nikada nije rekla da ona mene ne može da vodi na rekreativnu nastavu. Na ekskurziju, na bilo šta. Ja verujem da je njoj bilo izazovno. Naravno. Ima 30 i nešto klinaca u školi, plus ja, s kojom mora da se pazi. Nosila sam tad i midere, gipseve, ludilo potpuno. Ali Hanka nas je uvek učila da smo svi jedno, da smo svi isto, da bez obzira da li si Srbin, Hrvat, Musliman, Rom, jedno si. I koliko, kada je bila ona kriza velika, kada ljudi nisu ni novce imali... 90. godine. Tako je. Ona nije htjela da nas razdvaja, da bi deca jela različitu užinu. I u njenom ormariću, u učionici je stajala kantica krema i kantica džema i Hanka je svaki dan nama, svima, celom odeljenju, umjesto da ode da pije kafu sa ljudima, nama je pravila užinu i ponela sam toliko toga dobrog. Da. Goco, razvalila si me, ali sam bila spremna na to. Znala sam koliko me dobro znaš i ovdje se nekako osjećam sigurno, ali mislim da je važno pokazati ljudima da su suze okej. Ma ranjivost je okej. Neustrašivost. Tako je. Ja stalno govorim da sam ja neustrašiva, ali ljudi misle da to znači samo hrabrost. Ne, to znači i ovo danas. Naprotiv, naprotiv. Ali pored učiteljice imala sam i sreću da sam imala izvrsnog lekara. Na Banjici. I zato kažem, Bog je toliko darežljiv prema meni bio uvek da samo mogu da slavim život. I da pomažem drugima da ne okreću glavu od sebe u ogledalu. Tako je.
Šta ti je najteže bilo? Je li ti je najteže bilo to što fizički prosto nisi mogla da odgovoriš na neke zahteve na koje su svi tvoji drugari mogli, ili te u ogledalu već kontam da je to negde sa 11 godina ti vidiš sebe drugačije u ogledalu nego što vide tvoje vršnjakinje? Jesi imala tu vrstu izazova? Da li si se, znaš, mene zanima recimo sad u svemu ovome, čitaš i ti, kao i mi svi, o deci, ovakvima, onakvima, tebi sigurno nije bilo lako. Mnogo ti je bilo teže od dece razvedenih roditelja. Mnogo ti je bilo teže, mislim, jer si imala i fizički problem, znači zdravstveni problem. Kako ti je bilo to kad se pogledaš u ogledalo i vidiš da se sebi, kontam, kapiram da se nisi sebi tada sviđala. Pa stidala sam se sebi jedan period, sad ne mogu da kažem baš u kom periodu. Nije ni bitno. Bila sam dete, ali ono, kao gledaš svoje drugarice kako nose štikle, haljine sa golim leđima, a ti to ništa ne možeš. Pa budeš malo, ti ne zavidiš, ali si malo tužan. A onda shvatiš, mislim, ja se nikad nisam mami i tati žalila na to i oni su neke te stvari čuli tek kad sam ja zaista sazrela, odrasla i tako. Kad si smogla snage da to verbalizuješ, da izgovoriš. Da, ali nisam nikad mislila da sam ja, ja sam kratko ostajala u tim stanjima žrtve. Jadna ja, što ne mogu. Iz toga se jako teško izvadi. Ali sam ja imala njih. Ja mogu da budem sama, jadna ja. Jao, jadna ja, a onda meni majka kaže, izlazi napolje, što sediš tu, čekaj te drugarice da si igraš. Što nećeš na rekreativno, što? Ja nikad u njoj nisam videla i tati. Sažaljenje. Ma jok, kakvi. Ja sam za njih uvek bila super i samo napred, mogu ja sve. A odakle su oni nalazili snagu, to samo oni znaju. I ja sam mami rekla nedavno i tati da im se divim, zato što tada mi nismo ni znali, moji roditelji nisu dobijali psihološku podršku. Ja kao dete nisam dobila psihološku podršku, jer tada je to bilo, nije bilo ovako intenzivno da se priča o tome. Nego smo mi to prolazili sami. Naprotiv, čak je bila i sramota imati, ljudi su se bojali. Jer nekako čini mi se da smo mi na našim prostorima, ljudi imaju strah od bolesti, strah od nepoznatog. I u tom strahu stvarno rade greške koje nisu baš, kako bih rekla, nisu baš pohvalne. Kontam da su se više, znaš, meni je to recimo jezivo kad odem negde i kad vidim dete koje ima bilo kakvu vrstu izazova, da ne kažem fizičkog problema ili razvojnog problema. Znaš, kad se deca druže, pa to dete krene prema tvojom detetu, a ti ovako stavljaš dete iza sebe. Da, kao da je gubavac. Tako je, tako je. Odvrtna reč, ali stvarno ljudi tako reaguju. Ali i straha i nepoznanice. Mi kao društvo nismo edukovani o mnogim stvarima. Bogu hvala da sad postoje ove socijalne mreže, pa može malo više da se priča i da se ljudima približi sve to. Ljudi kad se boje, mnogo im je teško da uđu u to, nego lakše im je, bolje da mi se dete ne igra, da ga ne povredi, da ne uradi ovo ili ono, a to je potpuno pogrešno. To opet sve ide iz kuće, škole, okruženja, verovanja, poverenja roditelja u svoje dete. Mislim, ja zaista mogu samo da kažem sve najbolje o mojim drugarima iz škole. Bilo je i diranja, ali i mnogo malo. Kako si s tim izlazila na kraju? Ovo me zanima. Bila sam ratoborna. Jel' jesi? Od uvek si bila i kao mala. Ja nisam dala na sebe. Da, da. Ja nisam dala na sebe, iako posle isplačem kišu suza kad dođem kući, ali kada me neko dira, verbalno mu uzvratim. Dobro. I zato sam, nedavno sam isto gostovala na jednoj televiziji i rekla sam da roditelji treba da podignu revoluciju kada deca dožive verbalno nasilje i da decu uče da se štite, da se brane, da verbalno uzvrate. Nisam za tuču, ne daj Bože ili tako nešto, ali dete, ako dete ne dozvoli, ja ne smem da dam na sebe, ko će da me štiti drugi. Dok moji mama i tata dođu, ode masno propast. Ali vidi, to je mnogo, mnogo teška lekcija. Evo, ja sam roditelj, ti znaš da ja imam dete, evo, napunila je pre neki dan 16 godina. I pazi, njoj je teško što je dete poznate ličnosti. Već je to stavlja u neki milje kao
kaže, znaš koliko me puta ljudi gleda, mislim, ljudi koji me ne poznaju gledaju kao neku, kao nekog degenerika, jer imaju predrasude, a ne znaju ništa o meni. Analiziraju je da li je dovoljno dobra, koliko je vaspitana, kako je obučena, da li je tačna. Znači, ona je non stop pod radarom. Jest. I to je izuzetno veliki izazov. Ali vidi, to je izazov s kojim se lako nositi, zato što je zdrava, prava, ima podršku i tako dalje. Ali izazov s kojim si se ti nosila, imala si podršku, a nisi bila skroz zdrava. To je težak. Ja mislim da je to težak aspekt cele priče. Jer ti imaš jezičinu, imaš intelekt, imaš ga i dan danas, ali znaš da nisi dobro, nisi fizički dobro i moliš Boga da budeš fizički dobro. To je ozbiljan izazov. Jeste, ali ja sam toliko volala život. Ja sam bukvalno imala biznis dogovore s mojim lekarom. On nikad mene nije gledao kao neko dete koje nema pojma o životu. On dođe i kaže, to je moj pokojni lekar, dr. Milan Filipović sa Banjice. Na Banjici imamo sjajne stručnjake, Bogu hvala da je tako i dan danas. On dođe i kaže, vidi Saša, ovakve situacije, idemo sutra u salu, trajeće operacija toliko i toliko, proces oporavka je mjesec dana ležanja, a posle toga ćemo da vidimo šta ćemo. Znači, ja i on bukvalno napravimo dogovor. I ja tih mjesec dana ležim, goco, ja ne mogu da se okrenem sama. Meni je okretanje na stranu bilo kao da sam dobila sedmicu na lotovu. Kad me puste da spavam na stomaku, to mi je bilo sve na svetu, zato što ja nisam to smela sama da uradim. Ja nisam imala tada moj život u mojim rukama. Nego sam znala da ne smem da budem neposlušna. Napravit ću neki problem. Znači, doslovno si slušala, da. Doslovno, pa napravit ću problem. Ožiljak od početka do kraja kičme, drenovi, anestezije, ludila potpuna. Infekcije, ovo, da. Sve me je snašlo što je moglo da snađe. Sve što je rekao da može da se desi, a i ne mora, meni se dogodilo. Tebi se dogodilo. Ali ja sam bila strpljiva tada i ako se desi da moram da ležim 31. i 32. dan, kreće haos. Kreće. Ne, ja kažem, pa nismo se tako dogovorili. A pundravci kreću. Aha, dobro. Ne pričam, bila sam stvarno, ne znam, nekako star mala, zrelija sam bila. Uvijek si bila zrelija, to sam htjela sad da ti kažem. Uvijek si bila, ja se sećam u tim godinama kada sam te upoznala kao devojčicu koja je bila fan grupe Tap 011, a posle i moj. Da, i Montenegro sada. Tako je, uvijek si bila nekako zrelija. Tako je. Znaš, ja tebi tad nisam mogla baš da odredim godine. Moram ti kažem, kao i ti sad izgledaš kao devojčica od 15 godina. Hvala, moram da ti kažem. Tako se i osjećam, to je stvarno dupa. Ovo je vrlo bitno da pogledaju roditelji i da puste svoje deci koje su zdrava. Tako je. Koje ništa ne fali. Jer deca koje imaju problem znaju kako s time treba da se nose i oni su čak i uporniji u životu i nekako su... Pa željni smo života. Tako je. Ja sam toliko željela da budem samo obična devojčica. Od te 7. do 15. godine. Kad sam morala da budem, ja sam bila više u bolnici nego što sam bila na polju. I kako ugrabim priliku da budem, oni me dovezu iz bolnice, ja samo bacim sve stvari u kući i izletim na polje da živim. I ono što ja želim da kažem, eto, ako postoje roditelji čija deca su prošla kroz anesteziju, te duboke sedacije koje su prošle kroz operacije i sve to, da ako im se nije do sada savjetovalo, neka sami potraže pomoć psihologa ili terapeuta bilo koje vrste, jako će značiti njihovi deci da bolje razumeju sebe, bol i tu traumu kroz koju su prošla. Jer ako tu traumu ne zalečimo, izaći će nam u partnerskim odnosima, izaći će nam u poslu, u prijateljsku. Ja sam to učila kroz život. Uvek sam se trudila da sebi olakšam. I onda vidim da kada sam porasla i počela da se bavim mojim poslom, ako nemam stvari pod kontrolom, ja se vraćam u survival modu, mood preživljavanja. Jer ne znam šta je. I onda sam radila na tome, ali nisu svi spremni da rade sami. Dobro, nemaju svi takav karakter. Ali zato neka potraže pomoć, to nije sramota. Tako je, i pomoć je potražiti najlegitimnija stvar na svetu. Ne znači da ste manje vredni, manje jaki, manje dobri, ako imate pomoć. Tako je, tako je. Da se slažeš, dovedemo drugu sagovornicu. Ja sam prezadovoljna s kim sam danas u društvu. Hvala lepo.
Moja druga današnja gošća i sagovornica, ne mogu reći gošća jer sam ja nekako aktivni učesnik u razgovoru svakom jer želim i mislim da imam pravo da podelim sa njima svoje mišljenja i sa vama. Iako je to nekada vrlo rizično, ja sebe izlažem mnogo većim kritikama nego što bilo ko to radi, ali mene baš briga, što bi ja rekla, u ovim godinama sam ušla godine, baš me briga, da ne kažem nešto drugo. Moja druga današnja sagovornica je divna, dođi divna. Divna Milovanović, ja vas molim, ja veliki aplauz za ovu mladu ženu. Ćao, Lepotice. Ne toliko manu. Ne, pa i ona je odrasla uz mene i ti si nekako odrastala i uz moju muziku. Jesam, i bila veliki fan, moram to da se pridružim, Saška. I pokušali smo nekoliko pesama da snimimo zajedno, inače je tekstopisac i tvorac muzike i tako dalje i tako dalje. Mnogih hitova koje vjerojatno znate, ali nećemo danas o tome da pričamo. Među vremenu si postala i... Amerikanci, odnosno ovaj zapadan svet, to zove life coach, a mi to zovemo savjetnik za lični razvoj. Tako je, psihološki savjetnik, trener za lični razvoj. Zašto si počela time da se baviš? Jesi ti imala problem sa ljubljivom? Jesam, o tome ćemo pričati. Stvarno? Ali jesam, to je na kraju krajeva svima nama koji krenemo da kopamo po sebi, a kasnije i po drugima neki okidače, mislim. Sedi, molim te, pored Saše. Vas dve se poznajete iz posla i ovako sa verovatno... Ne znam da li da brojimo godine, ali da. Malo manje nego ti ja. Malo manje, da. Sunce, ovde nema niko više godine od mene. Čini mi se u ovom studiju, ali dobro. Danas pričamo o ljubavi prema sebi. Evo, ja sam anketirala mladu jednu ženu koja ima 20 godina. Pitala sam je da mi navede tri osobe koje najviše voli i ona je rekla recimo mamu, tatu i braću ili mamu i brata i sestru i tako dalje. Retko ko u tim nekim mladim godinama stavi u tu grupu ljudi koji najviše voli sebe. Mnogi ljudi čak ni u našim godinama ne stavi u tu grupu ljudi na prvo mesto sebe. Sećaš li se sebe iz tih adolescenskih, rano pubertetskih godina i sa čime si ti najviše imala tada problem? Sećam se, slušala sam Sašku sve vreme i u toliko stvari sam se prepoznala, ali ono što je meni negde najupečetljivije je upravo taj osjećaj neadekvatnosti u svakoj situaciji, gde ti stalno imaš utisak da štrčiš. I baš apropo ove priče... Misliš da svaki tinejdžer ima utisak da štrči? Mislim da u jednom trenutku da, jer se suočavamo sa brojnim promenama, što fizičkim, što emotivnim, psihičkim, i tako dalje, ali naravno da postoje ona deca koja imaju mnogo više izazova i to dosta ima vezu u današnje vreme i sa materijalnim statusom i sa time kako izgledaš, iz koje si porodice. A kada sam ja bila u tim nekim godinama, ja se sećam osnovne škole, to je možda negde obeležilo tu moju sliku o sebi, sada mi je bezazleno, ali tada nije bilo. To je bio neki peti ili šesti razred i dečaci su počeli već sada da imaju različite komentare na račun devojčica i jedan dečak je mene za fizički izgled u smislu veličine zadnjice počeo da zeza. I to je moment od kada ja nisam nijednom došla u školu bez vezanog duksa. Da, sećate se toga. Oko sruka. I sada, naravno, kada razmišljam o tome, to je bezazleno, ali činjenica da taj osjećaj da nešto s tobom nije u redu, da nisi dovoljno dobar, da nisi dovoljno vredan, ostaje i da se kasnije prenosi i u različite odnose, a prvenstveno partnerske. To mislim da se tu najviše... Ono što naše odrastanje zajedničko, pa i vas dve, krasi, jeste to da nismo imali društvene mreže koje su tu vrstu nesigurnosti u sebe, nesavršenosti, nisu podgrevale. Tako je. Mi danas se susrećemo sa jednom generacijom devojčica i dečaka koji nisu spremni da postuju ni jednu svoju fotografiju bez filtera, ni jedan svoj snimak bez filtera. Čak niko nema potrebu da se šali na svoj račun, da prikaže sebe u nekim situacijama koje su životne, a nisu tako savršene. Mi smo ipak imali samo svoje ogledalo. Tako je. I samo neke dečake koji su bili u fazonu, koliko ti je guza. Tako je. I to je to. Ali se s time nekako lakše bilo izboriti. Kako ste se obe borile sa tom vrstom, kako bih rekla, pa ne mogu reći uvreda, ali znaš, vidi, to je normalna stvar u tim godinama da dečaci
primećuju da nam rastu grudi. To je biološka stvar koja se prosto dešava. Ali valja se s tim nositi. Ja se sećam da sam Acu Jokića, mog školskog druga, pošto su dečaci imali, znaš, one u naletima, znaš, zatrče se pa nas satere u ćošak, pa nas pipaju i tako dalje, da. E, ja sam svog školskog druga Acu Jokića ovako podigla sa zemlje. Ne znam se, stvarno podigla sam ga sa dve ruke i bacila sam ga i nikad više nikome nije pipnuo. Jer mi je to bilo strašno i dan danas mi je bilo kakva vrsta fizičkog ataka na bilo koga, ni na muškarci, na ženu, strašna. I kako vam je bilo? Evo, ajde da krenemo od tebe koja nisi imala nikakav zdravstveni problem. Pa grozno. Evo sad slušam Sašku sve vreme i imam utisak da ona bez obzira na svoju situaciju sa nekim stvarima nosila mnogo bolje nego ja tada. To je poenta, da, na žalost. Tako je, tako je. Mi smo na izbor ili da ustanem ili da ustanem i da napred. E, tako je. Verujem da je to. Mi dolazimo do toga da deca sa nekom vrstom izazova se razvijaju mnogo jača i mnogo spremnija za život nego svi mi koji smo bili potpuno prosječni ili čak neki iznad prosjeka. Ja sam primetila recimo da su se lepe, prelepe devojčice, prezgodne devojčice najgore osjećale u svom telu i najgore su sebe videle u ogledalu. I žene, ja među najlepšim ženama znam najnesigurnije. To je i u odraslim godinama, da. To je istinito. Šta je to što ti je najviše smetalo kad se pogledaš u ogledalo? Pa, ajde, upravo da kažem... Osim guze. To, butine i ta neka građa koja sad, eto, sticam okolnosti popularna, ali tada mi smo odrasli u vremenu kada je bila popularna Ali McBeal, prijatelji, bilo je jako važno da si jako mršava, a ja nisam bila takva po prirodi i imala sam svaki put kada dođe leto traume da treba da obučem suknju, da treba da obučem bilo šta gde ćem... Kupaći kostim. To se nije oblačila jedno vreme. Tako da to jeste bilo, a sada kada pogledam te slike, vidim da sam izgledala super. Ali to tada niko nije mogao da mi objasni. Da. A nismo imali društvene mreže. Da jesmo, bilo bi mnogo gore. Bilo bi još gore. Pa ne, ja vidim to mislim, po svom okruženju, detetu i tako dalje. E sad, kod tebe bio potpuno drugi problem. Ti ne da nisi razmišljala o... Ma u stvari lažem, 100% si razmišljala o svom fizičkom izgledu. Kad si počela da se šminkaš? Ma kad si me upoznala. Jel da? Da, ja sam obožavala šminku i tad. I dan danas voli da se šmi od uvek je vimala crveni karmin. Ja se sama šminkam, to nikad neću zaboraviti. Znači, tvoj ono zaštitni znak je taj jaki karmin. Uvek si imala jaki karmin. Ali to je i na neki način moj zid. Znam. Učila sam da se štitim. I meni jednom Irena Grahovac rekla ovako. Znaš, kaže, kad si najgore kad se osjećaš, kad si celu noć plakala, imaš podočnike do ovde, ostavio te dečko ili si ti ostavila dečka, baš ti je sve grozno, stavi crveni karmin i niko ništa neće da primeti. Ono što je bilo... Ne zazam se, to je istina. To živa istina. Imam da kažem jednu važnu stvar, da mi ne ode prvi deo pitanja tvog je bio jako važan. Kada sam ja odrastala, meni su jačali autentičnost. Danas deci jačaju copy-paste kulturu. Znači, kada budemo vratili autentičnost na tron života, onda ćemo da živimo lakše i slobodno. Ta copy-paste kultura je tihi ubica. I cancel kultura. I cancel, pa za časte odjave sa mreža, to je, ja sam nedavno i rekla, na društvenim mrežama za čas postaneš ili pukovnik ili pokojnik. Jednim klikom te reše. I to za mlade ljude koji se tek razvijaju, čija psiha nije stabilna, nije ni nama odraslima. Tako je. Dođe poput poziva da okončaju život. I mnogo je opasno vreme i društvene mreže mogu biti dobre za nas koji znamo da ih koristimo dozirano i gledamo sadržaj koji nas nadahnjuje. Tako je, i koristimo ga za biznis, za posao. Tako je, ali moram da ti priznam, kad sam ja dete bila, jesu mi smetali moji ožiljci, ne daj Bože mi proviri ožiljak, toga sam se uvek bojala, ali sam videla sebe ipak kao lepu. E pa to je divno. Ja sam stalno čula kako si lepa, tvoje oči, tvoj osmeh. I zube imaš te predivne lepe. Pa da, ja sam to uvek slušala. I kada sam odrastala i počela da se bavim javnim poslom, ono što su mi ljudi govorili nakon što me upoznaju pa shvate da ja imam problem, izazov, uvek su mi govorili, ali mi smo videli tvoj osmeh. Jeste. A ne kako hodaš.
Ali moram da ti priznam, Goco, da meni sada, na primjer, tek sam naučila nedavno da se nosim sa tim i da promenim perspektivu. Dešava mi se nekada mi ljudi u Knez Mihajloj dok šetam ili gledam izlog, priđu i pitaju me, a što ti tako hodaš? I kada se meni to prvi put dogodilo, ja sam bila tako povređena i tako mi je bilo... Teško mi je bilo. Pa naravno, da, da. Osjećaš to kao nevaspitano i nekulturno. Pa da, onda sam porazgovarala sa mojom mamom i rekla, meni ovo teško pada, dogodit će se još koji put sigurno, moram da promenim nešto u tome. I onda sam s njom došla do zaključka da treba da pitam da li imate nekog sa sličnim problemom, što vam je to važno. I kada sam promenila to, počelo je da mi bude lakše. Kad mi neko priđe i tako me pita nešto, ja pitam, pa imala sam problema s kičmom, da nemate nekog u blizini vašoj s tim izazovom. Dešavalo se da ljudi imaju. I onda kad mene vide... nađu nekog s kim mogu da popričaju i da se razumeju. I nadaju se da će i njihov neko tako da hoda odvažno i da razgleda izlog i da gleda šta će da obuče. Nisu svi ljudi zlonamerni. Ne, naravno da nisu. To sam htjela da dam kao, kada vas neko nešto pita, ne pita vas iz namere uvek da vas povredi, nego zato što mu treba podrška. Jo, Bože, kako je ovo lepo. Ali to sam ja sve učila kroz svoje iskustve i puno je tu suza. Pa sve smo danas žene. Nije to bilo medeno sve. Da, sve žene koje danas sede u ovoj i sedeće u ovoj emisiji su učile kroz svoje iskustvo, plus imamo ženu koja je učila i u školi, koja se obrazovala za to, nju ćemo uvestiti za koji minut. Divna, u tom periodu devojčenja, znaš, nama se telo drastično menja. Ja sam dobila brkove. Pa jeste, stvarno. I dobila sam obrve koje su bile ovako spojene. Nikad to ne biste rekli sad kad me vidite, ali sam imala one levi sa obrve. Da, majke mi. I zaista počneš da sebe, da nosi, ja sam nosila široke majice jer su mi grudi porasle, to me nerviralo, grbila sam se. Skrivala si se. Sakrivala sam se, da. A pritom to je još i doba gde nismo imali da kupimo grudnjak kao danas. Ja svoje ćerke sam kupila topić već kad je počelo to da se formira. Mi tada nismo imali, nego prvi grudnjak sam dobila, ne znam, u sedmom, šestom razredu. Tako je, nešto jeste. Ma gde, a do tada to je sve skakalo oko mene. Pa jeste, to je realno bilo drugačije. Šta je tebi kod tog devojčenja stvaralo ozbiljan problem i šta si žela po svaku cenu da sakriješ? Pa upravo te ženske atribute, da, to je nekako bilo možda i prerano, jer imam utisak da smo tada počeli baš u nekom momentu da se svi naglo razvijamo i sad mi devojčice koje smo počele ranije izgledale smo drugima kao mame. I to mi je nekako smetalo što sam se osjećala kao starija od sopstvenog okruženja i stalno sam želela da se to ne vidi, da na neki način to potisnem. I to je dugo trajalo, jer jednom kada razviješ taj osjećaj, onda ne možeš da ga se rešiš, čak i kada shvatiš racionalno da je to prirodan proces, ali to negde odbacivanje sobstvene ženstvenosti, ja mislim da je bilo, da ne budeš previše, da te neko sad tu ne muva, da te ne smaraju, samo to ne, upravo te široke majice, široke pantalone, sa dečacima se tučeš, tako je, i to je to. Znači, prosto prihvatanje sebe kao ženske osobe meni, onako, koliko god možda to sada ne deluje, trajalo jako. Ma da, i to je izazov sam po sebi. Mislim, toga, ljudi, setite se sebe. Evo, budite iskreni pa recite sam, jao Bože, ja sam taj period osnovne škole mrzela zato što sam se osjećala, što ti kažeš, uvek sam izgledala starije od svojih vršnjakinja. Dobro, bile su možda još dve drugarice u deljenju koje su bile tako. Da, dve do tri. Ali moja kuma Jelena, recimo, s kojom sam odrasla i koja je sedela samo u prvom razredu osnovne škole i dan danas mi je najbolja prijateljica, ona i dan danas izgleda kao da ima 15 godina. Znači, to, mislim, neverovatna stvar. I tada, i to mi je tako me nerviralo što ona je tako, znaš, kao devojčica baš prava u 7-8 razredu, a ja sam izgledala što ti kažeš kao keva. I to me je užasavalo. Dajte da uvedemo i ovu školovanu gospođu, da, koja bi mogla svašta lepo da nam kaže, da. Ona je već dolazila ovde kao stručno lice. Mislim da je nama potrebno da pričamo i sa stručnim licima, zato što će mnoge devojčice, mame, tate gledati ovu emisiju, pa će moći nešto da im prenesu ili da im puste na YouTube-u. Moja treća sagovornica je doktorka Irena Đorđević, psihijatar. Irena, kako je lepo da te vidim. Hvala ti puno što si došla. Hvala na pozivu. Da li je taj tinejdžerski period za ne samo za tinejdžerke i devojčice, nego i za dečake vrlo izazovan? Najizazovniji period u životu.
Apsolutno, i ovo je najvažnija tema za svakog, najvažnija lekcija za voleti sebe. Stvarno? Apsolutno. Onda sam pozvala pravu osobu, baš lepo tebe. To kad kažemo zavoliti sebe, često to vidimo kao temu raznoraznih life coacheva, ljudi koji ali je taj put, kao što vidimo, kroz dve žene koje su vrlo uspešne, imale su različit razvojni put, potpuno različit. Ajde da ostane, da se zadržimo za koji trenutak i dalje u tom nekom razvojnom tinejdžerskom periodu. Kako pristupiti tinejdžerki? Evo, mene nauči, mada je Lena već sad izašla iz tog perioda, ali kako pristupiti devojčici koja mrzi sebe i ne sviđa se ni nos, ni oko, ni ova bubuljica, ni gornja usna, ni ovaj zub, vidi kakva sam. Šta raditi u toj situaciji? Ja sam, recimo, od svog psihoterapeuta dobila savjet, ne ulazite previše u debatu oko toga, samo reci, to je sve ok da se tako osjećaš, proći će, ali kaže, ne pridajte tome puno značaja jer će ući u to da time privlače pažnju. Je li to istina? To je ono što je prva lekcija kada su u pitanju tinejdžeri. Dakle, ne treba tome pridavati mnogo pažnje, jer što više, roditelji imaju potrebu nekada da to pokažu kroz brižnost. Pa baš da potenciraju onda na takav način. Da, baš suprotno tome. A onda deca imaju dodatno problem, aha, da, ipak je to važno. Čim opet roditelji ili bilo koji iz okruženja to toliko potencira. Između ostalog, recimo, u tom periodu jako važno, oni vode račun o svojoj telesnoj masi. Pa onda, recimo, bude to ugojila si se, ugojila sam se, nisam se ugojila, da li sam dovoljno mršava i tako dalje. I to isto, važno je, recimo, da roditelji to znaju i da prepoznaju da nije dobro govoriti o tome da li se neko ugojio, nego, recimo, samo se fokusiramo na to da li jedemo zdravu ili nezdravu hranu. Dakle, hrana je zdrava ili nezdrava, ne to goji, to ne goji i tako dalje, zato što onda potpuno menjamo fokus. Baš zbog toga što u tom periodu se pojavi, recimo, i rizik od poremećaja ishrane. Upravo zbog tog neprihvatanja telesne šeme, otuda i poremećaja ishrane. Interesanta stvar je da poremećaja ishrane uglavnom devojčice boluju. Da su, pa ono, ogromnom procentu, uglavnom devojčice. Da li je anoreksija, da li je bulimija? Da, ali imamo sada ortoreksiju. Kako? Ortoreksija. Šta je to? Ortoreksija je jedna prenaglašena, da kažemo, opsednutost zdravim stilovima života i zdravom ishranom. I to je ono što isto može da bude problem, a može da bude maskirana, zato što to ljudi koji dosta vežbaju i nekako se održava ta telesna masa i mi nemamo jasnu predstavu o tome, recimo, kakav je njihov, kakav je, recimo, unos nutricijenata, šta je to što oni jedu. Ali nam izgledaju idealno, kao da jedu najbolje na svetu. Tako je, a u stvari iza toga se krije poremećaj ishrane i to isto može da bude problem u današnje vreme. Ali vratila bih se sada na početak pitanja. Na klince, da. Prvo, ja... Da li i dečaci isto imaju problem kao i devojčice? Evo, sve smo žene, pa sve smo nekako prošle kroz to. I dečaci. Kako dečaci prolaze kroz to? I dečaci imaju problem. Samo malo kasnije ulaze, jel? Tako je. Oni malo kasnije ulaze u to. Oni često reaguju tim otporom, negacijom. Praktično to poništavaju. Pa onda kasnije dolazi do tog saučavanja i tekako oni imaju svojih nesigurnosti. I još kod nas onako tradicionalno dečaci uobičajeno ne govore o svojim problemima. Nekako to su vaspitni modeli koji su takvi, pa to onda još pojačava tu problematiku. Ali sad kad posmatramo kako to u stvari, šta se to u stvari psihološki dešava. Naša psiha, po transakcionalnoj analizi, ja ću tako govoriti, pošto se njome bavim, mada u suštini i drugi psihoterapijski pravci slično opisuju, ima tri elementa, tri dela. Ima ego stanja, roditelj, odrasli i dete. Što to tačno znači? Da mi u svojoj psihi imamo prvo neke poruke koje smo introjektovali, učinili ih našim, koje smo, znači, dobili smo od važnih drugih ljudi, od roditelja, iz okruženja. Mi smo tako zaključili o svetu još dok smo bili u onom razvojnom periodu kao vrlo mali. Do sedme godine, prilike. Tako je. I jako su važne te poruke koje smo tada dobijali. Znači, upravo u tom najranijem periodu, naravno, to se i modifikuje i kasnije, ali u tom periodu je posebno značajno. Te poruke koje smo dobijali, koliko smo mi vredni, to je ono što je prvo, najvažnija lekcija
koju roditelj treba da svom detetu jeste da je ono bezuslovno vredno, da je ono vredno kao biće i da ne mora ništa na svetu da čini da bi bilo vredno. A često se uslovljava dečja vrednost i onda deca razumeju... Naprimer, šta to znači? Evo da damo, jer to kada nam tako kažeš, izvini, ne persiram ti, mlada si, je već i treći put uvec, mislim, glupo je da ti persiram, izvini, ali šta to tačno znači? Kako će roditelj, koja je to greška koju, znači, evo, to mi reci rečenicu, odnosno postupak kojim roditelj uslovljava vrednost svog deteta? Evo, nešto što je široko prisutno. Primenjeno, da. Da, a s druge strane nije tako dramatično da bismo mi to odmah... Ne zvuči nama. Tako je. Recimo, pohvale isključivo kada dete nešto jako veliko i važno uradi. Dakle, samo za postignuća. Znači, ne postoji onda, s druge strane, kritika na biće je nešto što je jako loše. Dakle, kada mi kritikujemo osobinu, karakteristiku druge osobe, nekako u duhu našeg naroda, posebno kada se svađamo, je da kritikujemo osobine druge osobe, da vređamo, ti si ovakav, ti si onakav, da ga vređamo, a jako je važno, znači, kada je dete u pitanju, ne ti si smotan i glupav i ne znam nija kakav, nego ovo što si uradio, pa onda kritikujemo, dakle, direktno. Da, napraviti otklon od postupka i karaktera. Tako je, dakle, uvek možemo isključivo pohvaliti karakteristiku osobe, a kada je u pitanju ponašanje, onda možemo i pohvaliti i kritikovati u zavisnosti od toga šta je to što, i zato što se ponašanje može promeniti. Ono što je problem kada dete čuje kritiku od strane svojih roditelja, ili recimo, ne mora to ni da bude kritika, dovoljno je da dete ima potrebu da podeli nešto, da dobije roditeljsku pažnju, da dobije vrednovanje, a to se ne dešava, ono ne može nikako da isprovocira to vrednovanje od strane roditelja, ono dobija poruku u stvari da nije dovoljno vredno. I onda imamo situaciju da deca koje se hvale isključivo onda kada imaju neka velika postignuća, dobijaju taj jedan imperativ životni da, recimo, moraju sve raditi savršeno, pa su onda postaju oni čuveni perfekcionisti. Pa recimo da moraju biti jaki, da ne smaju da pokazuju posebno recimo neke neprijatne emocije. Pa recimo onda da moraju raditi naporno, da biju različite imperative u životu i rastu sa tim imperativama. I sad oni postaju uspešni ljudi, to je nesporno, zato što rade sve na savršen način, jako su borbeni, jako se trude i tako dalje. Ali to je njihovo dete u njima. Tako je, ali dete u njima zapravo nije, nekako ne vole sebe. To je ono što je suština. Oni budu presocijalizovane osobe, oni budu odlični u radnoj organizaciji u kojoj rade, budu odlični za sve druge i budu jako loši za sebe. A to je nekako generacijski bilo popularno u vaspitanju, u nekim starijim generacijama i ovim našim generacijama. Nekako to je bilo ono poruka: ko se hvali, taj se kvari. Pa kaže, ljubite decu samo kad spavaju. Malo sutra. To je taj moment kao, nemojte, zašto? Zato što ako ih previše pohvalite, neće se truditi. I onda to je taj strah u roditeljima bio, ali to je u suštini, onda deca postanu jako uspešna, ali u suštini loša po sebe. Nezadovoljna zapravo. Nezadovoljna zapravo. Nikad im uspeha nije dovoljna. Tako je, tako je. Meni je jasno da vas dve niste imale tu vrstu odrastanja. Ti naročito, Saša. Ne, pa evo, Irenu volim i privatno i razmenimo tako misli. Kada imam neku nedoumicu, pogotovo nakon TV gostovanja, ja radim tu introspekciju i kada sam baš govorila o tome da tu revoluciju treba da pokrenu roditelji kada su deca verbalno zlostavljena, ja sam razmišljala da li sam bila previše emotivna, da. Pa da, i onda sam Irenu baš pitala, molim te, ja sam snimila to i rekla, ona je rekla sve što si rekla, dobro je. Ali hvala ti što si ovo danas podelila, zato što ja sad stvarno vidim da su moji roditelji radili te prave stvari, jačali su moje snage, a na te neke slabosti nisu obraćali pažnju. Jasno. Ovo što si ti opisala je jedna prava lekcija o autentičnosti, zaista. Toliko je dirljiva i toliko lepa priča, ali prava lekcija o autentičnosti i kako su i roditelji na jedan zaista zdrav način upravo davali sve ono što je potrebno. Ta dozvola na ličnu vrednost, na autentičnost, sve ono što je za dete jako važno.
Pa da, ali ja mislim da su moji roditelji imali više sreće nego pameti što tada nisu postojale mreže. Jer su mogli da slušaju svoje srce i sebe. Da. A sada je toliko saveta na mrežama da smo mi, meni dudnji glava na dnevnom nivou kao bubanje. Ja više ne znam ni šta sam čula. Ovo su simptomi ove bolesti. Ovo je ovo, ovo je ono. Kinoa je zdrava, kinoa nije zdrava. Jedi ovo. Ja sam u jednom trenutku stala i rekla čekaj, Saša, ti ne čuješ sebe. I mislim da tu roditelji imaju sada veliki problem, izazov u vaspitanju, zato što je previše savjetodavaca koje nisu adekvatni. I često savjetodavaca koje su mnogo uticajniji na decu nego roditelji sami. Tako je. To je također problematično. Roditelji su izgubili autoritet. Mislim da su ranije imali mnogo više. Samo da ti kažem, nije to... Nije preko noći. Nije preko noći, pod broj jedan, pod broj dva, ne možemo kriviti socijalne mreže što su roditelji izgubili autoritet. Jer su roditelji prepustili autoritet socijalnim mrežama. Roditelji su prepustili da im decu vaspitavaju youtuberi, influenceri i tako dalje, koji sasvim u redu da postoje. Nemojte misliti da ja mislim da oni ne treba da postoje, postoje svuda. Ali ako imaš pozitivan primjer iz porodice, teško da ćeš tek tako da se ugledaš na nekog ko nije baš dobar primjer za dete. Bilo da je dečiji ili... Neće da ti se svidi. Tako je. Da ne imenujem sad, ali ja kad naiđem na neke profile, ja kao šta je ovo? A neko dete koje to čuje... I ne komentarišem, ja čak ni ne komentarišem, ja samo prođem preko toga. Ali deca koje slušaju to... Da, ali deca se zakače za distrakt, odnosno deca se zakače za fight. Tako je. Jer je taj, ono kao borba, kako bih rekla, jedan je crn, jedan beo, to je strašna, strašna udica za decu. I ne samo za decu, nego i za nas odrasle, o tome svedoče svi portali na koje možete da odete i svi mogući snimci na YouTube-u, članci u novinama itd. itd. I ti ljudi koji su izloženi puno komentarima na mrežama, influenceri i ljudi koji se bave javnim poslom, moraju da budu sami sa sobom dosta jaki da bi izdržali te udarce. Jer ti si kao bok sreća. Tamo ti piše lepa si, ružna si, debela si. Tamo su različite poruke. I neko ko počne da se vodi tim uticajima sa strane, u jednom trenutku će se potpuno izgubiti. Tu opet dolazimo do te priče o autentičnosti, ali moram da kažem da se danas vrlo svesno radi na tome da se autentičnost izgubi. E, zašto misliš da se to radi? Zato što mislim da su nesigurni ljudi najbolji potrošači. Ja isto to mislim. I mislim, i pročitala sam pre par godina jednu rečenicu koja mi je ostala onako urezana, a to je kada bi se ovog jutra sve žene probudile zadovoljne, srećne u svom telu, koliko bi industrija propala. Propalo, tako je. Tako je, potpuno istinito. Tako da se, ako pričamo i o porodici, posebno u današnje vreme, svi mi u jednom trenutku izađemo iz kuće, svi mi u jednom trenutku budemo suočeni i sa spoljnim svetom i ono što je problem danas, ja mislim da vrednostni sistem koji roditelji i dalje, verujem da u većini propagiraju vrednostni sistem koji se propagira izvan kuće, često uopšte nisu u skladu. Tako je. Da. Dobro, mi nismo objektivno odrastali u takva vremena. Znalo se i na ulici, i u školi, i kod kuće šta smeš, šta ne smeš. Teško je danas mnogo deci i roditelji. Mnogo je teško biti i roditelja, Boga mi je teško biti i dete, odmah da vam kažem. I deca su zbunjena i mi ih zbunjujemo svojim postupcima i često im pričamo jedno, a radimo potpuno drugo. To je izuzetno važna lekcija, ono što radiš. To je za dete primer. Kada pričamo o ljubavi prema sebi, dolazimo, znači završili smo sa tinejdžerskim dobom, mi imamo sad evo jednu jezivu situaciju koja se proteže evo već na nekih mjesec dana našeg života i to nam nikako ne izlazi iz glave, da dete može biti toliko nesrećno i toliko nezadovoljno i da uradi šta je uradilo. I ne jedno, nego dvoje, jel? Jer i ovog drugog isto ne smatram odraslom osobom, čim može tako nešto da uradi. Ali hoću da kažem, dolazimo do toga da ljubav prema sebi zvuči tako prozaično i tako jednostavno. I često... Istrošeno. Istrošeno. I to je nešto što svaki psihoterapeut, svaki psiholog, svaki life coach koji je bio ovde na vašim mestima je rekao, morate da volite sebe, morate da se pomirite sa detetom u sebi. Ali kako u praksi doći do toga? Ajde, Irena, da krenemo od tebe. Ključno pitanje je kako. Da. E sad, govorimo opet o onome, opet o onoj našoj strukturi psihološkoj i o tome da tu postoji naš ego stanje dete.
tu je sve ono što smo mi bili kada smo bili deca, odnosno način kako smo mi doživljavali svet kada smo bili deca i to se provlači kroz način našeg reagovanja i sada i doživljaja i nekada mi budemo i regresivni u situacijama, recimo kada smo pod nekom traumom, pa onda zaista se i vraćamo na te obrasce ponašanja mnogo intenzivnije. E sad, u okviru tog ego stanja dete postoje praktično segment, to jedno adaptirano dete, to je ovo dete koje poštuje jako sva pravila, anksiozno je po pravilu, zato što je jako teško poštovati sva pravila i vrlo je onako ekstremno, tako je. Ima ovaj buntovno dete, to je ono koje prkosi u stvari autoritetu. I dan danas sam do kraja ostala to. I to jeste, i to se u odraslom dobu vidi u načinu komunikacije, u načinu kako se nosimo sa različitim porukama koje dobijamo. I to jako važno, slobodno dete. To slobodno dete je u stvari ono dete koje se igra, koje je bezbrižno. Mi to slobodno dete u stvari treba uvek da negujemo u sebi i da nekako uvek imamo prostora za to slobodno dete, a često se dešava da u odraslom dobu mi to potpuno poništimo. Nekada nam to i roditelji ponište, recimo porukama nemoj se glupiraš, nemoj da budeš dete. Nekako postoje neka deca koje odrastaju sa zabranom na biti dete. I onda praktično su od uvek... Ne pričamo o infantilnosti, infantilnost je poremećaj ličnosti. Pričamo o detetu u sebi, pričala sam o tome u prošloj emisiji, da moramo da se glupiramo nekad, da moramo da zaboravimo, da moramo uvek biti najozbiljniji i da prestanemo da sebe preozbiljno shvatamo. I to je to, jer onda ljudi koji imaju to slobodno dete, oni mogu biti jako uspešni. Ali oni gledaju to sve kao izazov. Oni se nekako bude sa tom radošću, šta će im, kakav će izazov da imati. I nekako sve onda doživljavaju sa posebnom strašću. To su ljudi koji žive sa strašću. I nekako uopšte u svemu imaju mnogo više energije. E, ajde kažete mi koja dete prepoznaje tu sebi od ove dece koje je ovaj... Sada slobodno, a kroz život u tom nekom periodu je bilo to uplašeno, adaptirano dete. I onda to adaptirano dete, ako sadržimo transakcione, uvek traži nekog negativno kritikujućeg roditelja. Dobro. E, i meni je to bilo nešto što mi se provlačilo kroz te emotivne odnose i onda sam shvatila ipak moramo da menjamo sebe. Ne da menjamo partnere i da uvek tražimo slično i privlačimo slično ili isto, nego da krenemo da menjamo sebe pa samim tim da budemo i mi privlačni, a i nama da budu privlačni drugačiji ljudi. Koje si ti dete bila? Ja sam sticajem okolnosti morala biti to adaptirano poslušno dete u bolnici. Mala buntovnica čim kročim s banjice ispred kapije. A sada sam jedna slobodna devojčica, žena koja voli život, a tu slobodu sam sama sebi obezbedila što sam počela da slušam šta mi prija, a prestala da idem tamo da radim neke stvari da bih nekog drugog ispoštovala. Jer kada god drugog ispoštuješ, a sebe ostaviš sa strane, da se osjećaš umorno, onda nisi slobodan, onda si u tom ropstvu poštovanja tuđih želja, namera, protokola. E, ja sam pre jedno 2-3 godine donala odluku da pre svega treba da ispoštujem sebe. Kako se ja osjećam, a onda sve ostale, naravno, ne nikoga da ugrozim, nikoga da povredim, ali ako ja nisam dobro, a odem na neki događaj ili dođem ovde u emisiju, nikom nije dobro. Jest, tako je. Nikom nije dobro. Tu je sad važno to kako si to objasnjala, zato što između ostalog ljudi često doživljavaju to voleti sebe jednako biti narcisoidan. Što uopšte nema veze. Znači što uopšte nema veze jedno sa drugim. Zato što mi imamo doživlje da ljudi koji su narcisi, da oni u stvari jako vole sebe. Oni zapravo vole onu sliku koju ostavljaju kod drugih ljudi. I to je ono što se često i priča i daje se kao primjer i ja volim da se to uvek ponovi, da zapravo narcis bio zaljubljen u svoj odraz, a ne u ono što on jeste. Oni su bazično nesigurni ljudi. Oni zapravo samo imaju potrebu da naprave tu jednu predstavu. Imaju potrebu da sve oko sebe učine, da se isto tako čak i gore osjećaju od njih, jer ih to leči. I to je tačno. A voleti sebe je u suštini prihvatati svoje ograničenja. Da li ljubav prema sebi zapravo zaista počinje ljubavi prema svome telu, fizičkom telu? A kasnije, kad prihvatiš svoje fizičko telo i sve mane koje tvoje fizičko telo ima, nijedno nije savršeno,
kakvo god, čak ni, kako se zove ona manekinka, onih... I do ukusa je na kraju kraja. Na kraju, da, tako je. Da li tu, da počnemo, da stanemo goli pred ogledalo i prihvatimo svoje golo telo, kakvo god da je. Ja sam nekako, moram da priznam, najbolje prihvatila sebe i počela stvarno da volim sebe kad sam ostala u drugom stanju, eto, verovali ne. Znači, imala sam 32 godine, bez obzira na to, što sam svima delovala kao puna samopouzdanja, ali ja sam istinski počela da volim sebe kada sam ostala u drugom stanju. I kako mi je rastao stomak i kako sam bila sve deblja, guzatija i groznija, tako sam se osjećala bolje u svom telu. Znam da zvuči potpuno paradoksalno, ali zaista je bilo tako. Šta se desilo sa mnom? U tom trenutku si prepoznala neke druge svoje vrednosti u sto i imala si neka nova objašnjenja, drugačije si sebe prihvatala i evo kao malo pre mi je bilo simpatično na koji način lepo i simpatično govoriš o svojim nesigurnostima recimo iz pubertetskog perioda i koliko je u stvari to onaj moment kada kažemo da neko ima samopouzdanje, šta to znači samouverenost i koliko je važno to kada možemo da govorimo i o svojim nedostacima i bez obzira da li je reč o ovom sadašnjem trenutku ili o nekom prethodnom, ali to je u stvari suština, jer to preduslov za to je upravo da zavolimo sebe i da prihvatimo. I taj moment prihvatanja svog tela prvo kreće iz perioda puberteta, jer se u tom periodu i telo toliko transformiše i ta telesna šema se u celosti transformiše i uvek izazove. Evo i to je jedna promjena telesne šeme kada je u pitanju trudnoća. Naravno, ako osoba naglo smrša, ugoji se i tako dalje. I to isto važno prihvatiti. Nekada, i to je recimo karakteristično za ljude koji su gojazni i koji ne mogu nikako da smršaju. Oni često, mislim često to vidimo, da recimo od ranog detinjstva sebe doživljavaju kao gojazne osobe i to je deo njihovog identiteta. I ne mogu da se toga odreknu. Psihološki ne mogu da se odreknu svoje gojaznosti. Jer ta gojaznost... Zašto? Gojaznost prvo bude štiti, recimo, zabranu na bliskost. Imaju problem sa bliskošću, sa uloženjem u bliske odnose i ta gojaznost ih na neki način specifičan psihološki štiti. Mi znamo da postoje oni recimo u društvu, one osobe koje su gojazne, koje su uvek onako nasmejene, vesele, kao neke Mede Dobrića, koje u suštini za svakoga imaju neku toplu reč i za svakog imaju pravi savet i svi im se poveravaju, a oni su uvek tako zadovoljni i nikada ne pričaju o sebi. To je zanimljivo. A svi drugi nekako i očekuju da oni i nemaju nekih problema. Računaju, verovatno nemaju partnerski odnos jer ih ta gojaznost koči, pa nema oni kao... Da, samim tim nemaju problem, jer su partnerski odnosi nekako najveći problem. Po pravilu to bude tako nekako, nažalost, to se tako, nažalost, kotira u društvu često, ali evo, kažem, i onda prosto, u stvari, to ih negde na nekom nivou štiti i, s druge strane, ta gojaznost postaje deo identiteta. Mi ćemo uvek presmršati ukoliko kažemo ja sam se ugojila, nego ukoliko ja sam debela. Bravo, tako je. Jer to ja sam debela, to je deo mene. Tako je. To je deo mogu da mi se. Tako, kažeš, ja sam Irena Đorđević, psihijatra ili... Upravo tako. Identitet. Identitet je ono što je najvažnije. Mi sve vreme ovde upravo i govorimo o tom razvoju identiteta koji je toliko važan. I onda, ovo što je Divna jako lepo malo pre dodala, vezano za to kako onda, u zavisnosti od toga kako doživljavamo sebe, tako tražimo i... tražimo tako i partnera, tako tražimo i prijatelje, tako prosto automatski kada smo mi u adaptiranom detetu, mi očekujemo da ćemo, mi nalazimo ljude koji su dominantno u kritikujućem roditelju, na primjer. Recimo, ili budu u negativnom negujućem. Šta to znači? Recimo, kada smo mi tako adaptirani, onda mi nekako kao da tražimo osobu koja će nas kritikovati, pa ćemo mi onda stalno da se adaptiramo. Da mi se stalno radimo na sebi. Malo pre si dala primjer narcisoidnih osoba. Oni će uvek kritikovati partnera i oni po pravilu nađu osobu koja je adaptirana i ta osoba se preplavi time da bude dovoljno dobra. I samo razmišlja o tome kako nisam... Kako da ugodi. Kako da, a ovaj kritik koji je konstantno ovo, i onda nema uopšte vremena da se bavi njime, da kaže ček polako, šta nije u redu kod tebe, nego sve vreme je preplavljena samo objašnjavanjem kako to, zašto ona to radi i u potrebi da bude još bolje. Kako ste vas dve, hvala. Da. Kako ste vas dve počele, evo Divna, ajde ti, kako si počela
da prihvataš sebe i da, kad si ti recimo shvatila da voliš sebe? Meni je kao kidač bio razvod. Kad sam shvatila da je dosta. Dobro. Da je dosta pogrešnih izbora, da je dosta izražavanja ne ljubavi prema sebi kroz odnose. Dobro. Jer upravo ti izbori, ljudi koji će ti na neki način pokazivati da te ne vole, da ne vrediš, ukazuju zapravo na ono što ti veruješ o sebi. I baš ovo što je Irena rekla, mi na nivou identiteta imamo potrebu da se potvrdimo. Odnosno, da ja ne valjam i ja se osjećam prirodno u odnosu gde dobijam poruku da ne valjam. I da bi promenila zapravo odnose koji mi se dešavaju, moram da promenim to što verujem u sebi. Jer ja se nisam osjećala udobno kad sam nekome valjala. To je ono što je sada retroaktivno došlo kao zaključak kada sam analizirala neke odnose, ali nije mi bilo normalno da ja valjam. Nije mi bilo normalno jer nisam verovala. Kako ti je usadio to? Kako si to dobila? To je poruka koja se upravo to negde godinama obnavljala. Ja verujem da je došla negde iz porodice, ali ne u smislu slanja tih destruktivnih poruka meni, koliko gledanje majke koja takođe nije možda sebe volela. Ima taj model, da. Na pravi način. To je ono što ja negde pokušavam stalno i kroz te poruke koje šaljem na društvenim mrežama da usadim ženama, voleti sebe je najnesebičnija stvar koju možete da uradite i svoj deci. Jer ih učiš kroz model da vole sebe. I to je mnogo vrednije nego da im kažeš ti si lepa ili ti si super ili bit će sve u redu ili pusti neka te zezu. Kao što su meni, ja kada bih došla da se poželim, bilo je ba nema veze, pusti ih. Ali ti gledaš u porodici da je dobra žena jednako žrtva i negde to preslikavaš. Jao, to znači, taj narativ žrtve, to je to što stalno neki ljudi žive u narativu žrtve, uopšte ne znači da su bolji od drugih, ali ja imam utisak da oni zaista misle da ako su žrtve, da su bolji od drugih, da su saosećajniji ako se žrtvuju. To uopšte ne znači to. Žrtvovati sebe nije plemenito, nego je vrlo često pasivno-agresivno u odnosu sa, naročito sa svojom decom, a naročito izgovoriti ja sam se za tebe žrtvovala ili žrtvovao, ja nisam imala život da bi ti imao. Mislim, ti zaista moramo voditi račun o takvim stvarima, jer to kad kažeš svom detetu kontam da to njima nikad ne ispari iz ušiju. I kad ta će doći... Namučila sam se što sam te rodila. Tako je. Život si me propastio ili tako nešto. Takve stvari, da. Znaš koliko smo mi radili da bi ti imala sve što imaš, a tebe baš briga, nisi zahvalna i tako dalje i tako dalje. Deci nije potrebno mnogo u suštini. Vi kad ako hoćete da budete objektivni, naročito kad su deca mala, misliš da on zna da li ima ove patike ili one. Mislim, njemu važno da nije boso i da se ne povrti. Njemu je bitnije nevoljeno i da čuje, možeš ti sve. Tako je. Nekako, čini mi se da su tebi i poruku da treba voliš sebe prvo usadili tvoji roditelji. Pa ja i kad sam skretala s puta, ono, ne valjaju moje ožiljci, stidim se sebe, ja nisam imala podršku za taj model ponašanja u njima. Znaš, meni oni nikad nisu rekli da sednu i kad čuju to od mene, da kažu, jao, jadna ti, pa stvarno, nego, ajde bre, idi napolje, igraj se s drugaricom, sve je to u redu. Da, to je to upravo, da. Biće to dobro. Nikad nisu ujačali te moje slabosti. Nisu me pustili da tonjem u tu ulogu žrtve predugo. Ono što, kada si pitala kad sam ja počela sebe da volim, pa kad sam, ja dosta razgovaram sa sobom. Mhm. I to je jedan deo ljubavi prema sebi. Pa mnogo, zato što ja moram da znam šta me žulja. Šta znači razgovarati sa sobom? Ja kada sam razgovarala sa sobom, razgovarala sam prvo sa psihoterapeutom, a posle toga sam upravo to naučila sebi u ogledalo da kažem sve i najgore što mislim o sebi i sve najbolje što mislim o sebi. I onda sam naučila da me ne može niko povrediti ako mi kaže nešto ružno, jer sam ja sebi već sve ružno rekla i ništa mi novo nećeš reći. Da, nisam idealna, niko od nas nije. Niko od nas nije idealan. Ali ovo je jedino što ja imam u ovom trenutku. Mogu samo da tražim način da budem bolja. I da budem sebi bolja samim tim i svojoj okolini i vama i tako dalje i tako dalje. Pa ja sam te razgovore sa sobom bukvalno postavljam sebi pitanja. Kako to izgleda? Pa pitam. Bilo je period kad sam stvarno, ja obožavam te dvodelne kupaće, pa odem pa gledam, pa kupim, pa mi stoji kući i tako. I onda sam sa sobom tako pitan sebe, Saša, šta je tvoja misija? Šta želiš ti da budeš? Koji je tvoj cilj? Tebi ljudi stalno pričaju kako im tvoja inspirativna priča znači. Pa želim da osvetlim put sebi i drugima. Kako ću da osvetlim put sebi i drugima kad se ne usuđujem da živim slobodno?
koji je korak da živim slobodno, da obučem dvodelni kupaći, da idem u toplesu na plaži, da nosim haljinu s golim leđima, da radim sve ono čega me je bilo strah i u šta nisam verovala da ću ikad uraditi. Znači, bukvalno sam sebe bacala preko litice, jer je to bio jedini način da živim. Pa šok terapija. Da živim slobodno. I ono što mi mnogo znači sada u 40-im, što sam počela da primenjujem kad sam videla, ja živim samo 20. godine. Još uvijek nemam supruga i decu. Moji roditelji su u Kraljevu, prijatelji levo, desno. I sad ja postignem neki uspeh ili nešto lepo uradim. Kad kažem uspeh, umesim hleb kako sam zamislila. Da stvarno kažem... I to je uspeh, pa naravno. Pa ne, ali da ne misle ljudi da su uspesi samo, ne znam... Biti na televiziji, zaraditi novi auto, tako je. I onda ja sad znam da je mama na poslu, najbolja drugarica vodi decu u školu i to. I ja želim da tu radost podelim. I ja onda kažem sebi ovako, bravo Sašice, ajmo, čestitam. I mama kad je mene videla to prvi put, kaže, šta radiš to? Pa rekao, ja podržavam sebe. Pa kako? Kaže, mama, ti nisi tu, tata nije tu. Ja dok vas dobijem, prođe moja radost za tom mini pobedom životnom. I stalno osnažujem ljude da uče decu da čestitaju sebi. Da kaže, ej, bravo, vezao si pertlu prvi put. Bravo, legendo. Jer ja sam sama. Ako budem čekala na druge, sve radosti će da mi prođu. Da te grle i da ti vole. I nije sramota uraditi kao bravo, Sašice. Meni na ogledalu piše baš si lepa. Smajli. Terminam. Nice. Otvaram ovako ormar ujutru i kad mi nije dana, ima dana kad mi nije dana. Svakome ima dana, pa pobogu. I da sam tužna i da me nervira izrastak na kosi, što je svet nije bolje mesto za život. I krenem, moraš do ormara da odeš. I ono, krenem da vadim stvari, piše baš si lepa, pa izmanim i osmeš. Ako ništa, bar se nasmeš. Pa shiftuje me. Tako je, da. Prebacite u taj mindset. Uvek tražim način da shiftujem sebe, ali trebalo mi je 40 godina da kažem ok, volim sebe. Volim sebe svim srcem i volim se, ja pre čak nisam ni mazala ožiljke sama, nego uvek neko to ili da mi očisti i tako. Ja sad to tako lepo sama, pa gledam, pa uzmem ovako, pošto ja ne mogu da vidim to. Ja onda uzmem ovako ogledalo malo na kom se šminkam, pa odem na veće ogledalo, pa pogledam, pa vidim šta je bolje. Nema više strah za suočavanje. Ali zahvaljujući svojim možnicima ti dalje hodaš i živiš. To je također jedna bitna stvar. Ti možeš biti zahvalna svojim možnicima da si pokretna, da si samostalna. To kada sam oslobodila sam se, kad sam isto tu introspekciju radila, kad sam shvatila da ja ne mogu da vidim to kao neku kaznu i toliko je bolelo. Jer kada mnogo boli, Irena to može i stručno da objasni, ti budeš toliko umoran da te više boli i nemaš snage da si više u toj boli i samo želiš neku lakoću, ali tebe to što ti je na leđima podsjeća na to što te je bolelo. I onda ti treba puno snage da ti kažeš, ej, to nije moja kazna, taj bol je prošao, moj život je sada super i ovo su moje olimpijske medalje. Ali tu je dubok rad, puno suza, puno sukobljenja, rata sa sobom. Pa to je najteži aspekt cele priče. I ovo je u stvari jedna definicija kako je važno zavoleti svoje ožiljke, koliko je u stvari to važno. I taj razgovor sa sobom... I emotivno i fizički. I sve. U svakom smislu. Ali sad imam, ja mislim da ova emisija treba, bar dve emisije treba da razgovaramo koliko toga ima. Da. I to je, i ovaj razgovor sa sobom, isto važna stvar. Kako se, sad sam to htjela te pitam. Ti ćeš mi reći kako si ti razgovarala sa sobom, a ti nam, Irena, reci kako treba razgovarati sa sobom. Kako je najlekovitiji i najbolji način razgovarati sa sobom. Da li to također individualno ili postoji neki modus koji je najbolje primeniti? Ono što najčešće, ljudi su jako kritikujući prema sebi. Znači, ovo kada govorim opet o tim ego stanjima, budu najčešće u ego stanju to kritikujućeg roditelja u odnosu na sebe. I kada, recimo, razgovaramo sa ljudima koji dolaze na psihoterapiju, kada ih pitam, recimo, šta oni sebi kažu, to bude izuzetno kritikujuće, bude onako jedno, kako mi to kažemo, bičevanje sebe, otprilike, kao da sebe maltretiraš, kao da si sebi najgori mogući neprijatelj, tako se najčešće
mazohistički često. Tako. I to ima veze opet sa svim onim porukama koje si dobijao, ono što je Divna malo pre ispričala sa onim modelom koji si imao u porodici. Jer ne možeš ti biti drugačiji ukoliko si imao takav model. Možeš biti drugačiji, ali opet bit će ti mnogo teže da budeš drugačiji ukoliko si imao neki model na koji si mogao da se ugledaš tokom odrastanja. Takav. I najčešće upravo je taj govor jako kritikujući. I negde uz nekakvo vređanje, uz nepodršku prema sebi. A ono što je suština i jeste u psihoterapiji jedan od prvih zadataka koje mi imamo, a to je da gradimo pozitivni, znači, ili pozitivni kritikujući roditelj ili pozitivni negujući roditelj. Dobro. Dakle, da osoba može da sebe i pohvali, a s druge strane može i sebe da iskritikuje na zdrav način, tako da sebi pokaže zdrave granice. Dakle, postoji i zdrav kritikujući samogovor gde mi sebe nećemo vređati i nećemo podcenjivati, već ćemo samo na jedan vrlo jasan način postaviti te granice. Ali ovo bravo je ključno. Da sebi kažemo bravo, da sebe bodrimo za najmanju stvar. Nekada će se dogoditi da ćemo ustati ujutru i taj dan će izgledati na izgled haotično. Preplavljen raznim obavezama, strahovima, neizvesnošću i onda ćemo polako to posložiti i za svaki taj korak ćemo sebi reći bravo. I imat ćemo mnogo više energije i sa mnogo više pažnje ćemo napraviti svaki onaj naredni korak. E to je ono što treba nekako da izgradimo i kod dece. E sad, čega se to u stvari roditelji plaše i zašto dođemo u situaciju da deca sebe ne vrednuju? Naravno, postoje i ove jako teške, te baš patološke poruke koje se šalju deci. Recimo, kroz priče, to isto nesvesno rade roditelji. Kroz priče, recimo, nekada dete dobije poruku, i to je najtoksičnija poruka, da je sporno njegovo postojanje. Da ono ne treba da postoji, da nije vredno postojanje. Ako posmatramo to, pa nijedan roditelj, zaista, mislim, nijedan. Ali da kažemo da ne bi to valjda neki roditelj svesno slao takvu poruku. Ali nekada pa ima onih koji ne znaju. Tako je, ali ne znaju zapravo šta govore često. Ima roditelje koji zaista se kaju što su rodili. I što to su je doneli. Tačno. To je, mislim, i nekada, da uopšte ne idealizujemo roditelje. Ima ovakvih i onakvih ljudi. To je, kako bih rekla... Yes. I dobre dece i manje dobro. Mislim, svega ima. Moramo da to zaista demistifikovati. I zaista postoje roditelji koji vrlo eksplicitno kažu nisam trebala nje da te rodim, upropastila si mi život. I to misli i osjeća. Nije rekla u ljutnji ili rekao, nego stvarno to misli. I to su zaista najtoksičnije poruke, a nekada te poruke mogu da se dobiju i tako, recimo, što majka govori o tome koliko se jako mučila, pa nekako stavlja akcenat na to umjesto na ono zadovoljstvo. I možda ona to ne želi da pošalje takvu poruku, ali to tako bude. I to su vrlo opasne poruke koje onda nekako mogu da se povežu sa kasnijim, recimo, i samopovređivanjem i nekim ozbiljnim dalje i ponašanjima i stanjima u koje dete može da dođe, pa i sa psihijatrijskim poremećajima. Ali vraćamo se na ovu, recimo, ovu zabranu na ličnu vrednost o kojem pričamo, o tome da li koliko je dete vredno. I kroz te poruke koje dete dobija, zbog čega recimo neko, zbog čega se nekada roditelji plaše da previše hvale dete, odnosno, bar te starije generacije roditelja su se plašali. Imali su utisak da ako ih previše pohvale, oni neće da budu borbeni, neće da se trude. I činjenica je da postoji, da nekada kada opet su deca samo hvaljena i kada ne postoje granice, ni to nije dobro. Jer oni će odrasti u ljude koji će očekivati da ih svi prihvataju bezuslovno i vole. Tako, i da ne moraju ništa u životu dobro i niti loše. Da prosto ne treba ništa da urade da bi bili primećeni ili da bi bili prihvaćeni. To je takođe jedna od zamki roditeljstva o kojima sam 100 puta govorila. Kao što vidite, roditeljstvo i odrastanje uz decu uopšte nije tako lagano kako izgleda. Toliko toga možeš uraditi iz najbolje namere, a napraviti takvu grešku. Ja ću zamoliti da spremite reklame. Mi ćemo otići na kratke reklame pa se vraćamo u studiju. Evo da vas
Još jednom pozdravim ako niste se uključili do sada, a sad ste se uključili dana pravno ste mesto. Moje ime je Goca Tržan i gledajte ako progovorim. Moje tri današnje sagovornice pričaju o tome kako zavoliti sebe, a sve su imale izazove da zavole sebe. Mi smo spremili drugu temu, ali meni je ova prva tema užasno zanimljiva i mislim da treba na njoj insistirati zato što, eto, baš bih žela da se vratimo na priču o tome koje ste imali izazove najveće kad ste obavljali te razgovore sa sobom. Jedna od najpoznatijih life coacheva, Luisa Hay, je dala nekih, čini mi se, 12 saveta kako zavoleti sebe. Prvi je prekinite sa svim kritikama, ti si nam to vrlo jasno objasnila, ali nekad čovjek mora sebi reći što radiš, to je ti bre normalno. Ja to često sebi govorim. Govorite o sebi u emisiji, mada vi ne kapirate da ja zapravo sebi govorim. Drugi savjet je oprostite sebi. Tako je, što nismo znali bolje i nisam znala ranije. Divna, jesi morala da praštaš sebi. To je, kada se krene u taj proces rada na sebi, možda jedna od najvažnijih stavki, oprostiti sebi i ono što je meni bilo sad, vratit ću se samo na ovo kritikovanje sebe, davanje sebi dozvole malo i na pauzu, jer kada si stalno u tom osjećaju neadekvatnosti, nesigurnosti, imaš potrebu da uložeš taj ekstra trud. Misliš da ćeš ti me nadomestiti i ja baš kada sam počela da primećujem prve promene na sebi, to je bio moment kada sam dala sebi dozvolu da stanem, da odmorim. I to moram da kažem zato što primećujem da je mnogim ženama potrebno da se razbole da bi stale. Da, to je onaj burn out, to tako zove. Da je potrebno da dođu do te tačke pucanja da bi uopšte stale i da je to takođe, pored lepa si, vrediš i tako dalje, jako važno da osvestimo, imaš pravo na odmor, imaš pravo da ti je loše, imaš pravo da ti se nešto ne radi i to je potpuno okej. Da imaš podučnike, da si se ugojila. Da si se ugojila, da nisi sebi najlepša. Ne moramo da uvek budemo sebi najlepši da bi značilo da volimo sebe. Pa naravno, mislim, najgore od svega što imamo sad taj neki i teror stalne lepote, kao ako nisi lepa, nisi dovoljno dobra sebi, ma čekajte ljudi. Pa lepota to tako menja svoje oblike, menjaju se ukusi sve na svetskom nivou, a kamo ni nešto drugo. Ali to je copy-paste kultura. Da, zašto moramo sve biti iste? I moramo ostati zaleđeni, večno lepi, večno mladi. Znači to ako si u mojoj poziciji pred kamerama ili u vašoj. To ne daj Bože da dobiješ koju boru, da ti se napravi tu kesica od hormona ili odakle ti pravo na to. I šta ima ti meni da se slikaš, da mi to pokazuješ. Ja sam od onih žena koje vole na Instagramu i na svojim socijalnim mrežama da pokažu sebe upravo u tim stanjima kada nisam idealna. Ja ne umem, jednom sam čak uključila taj filter, ne vide, pošto sam ćorava, onda da kažemo, ćoravila sam ozbiljno. Nisi ćorava, nego ne vidiš tako dobro više. Pa, ćorka sam. Evo, ja ću reći da ne bi morali drugi, moram da nosim naočare, a nekad mi to ne nervira me da ih stalno stavljam. I onda tako pustim i stavim neki filter i moja ćerka dođe kući i kaže, kako ti je bre ovo filter, si ti bre normalna? Kažem, nemam pojma ni da sam stavila filter. I ne znam, ljudi, da sam stavila filter, ali nekad mi se desi. Uglavnom, ne stavljam nikakve filtere i ne umem to ni da radim i nemam problem da izađem i ne našminkana i pred publiku i tako dalje. Taj trenutak kada te ljudi vide uživo je vrlo važan za nas javne ličnosti. Ogroman broj javnih ličnosti, kao što vas to vrlo dobro znate, ne izgledaju kao što izgledaju na socijalnim mrežama. Ma ne možeš ih prepoznati. Tako je. Kako onda one poruku šalju svojim followerima, svetu, celom, a na prvom mestu sebi? Pa one šalju poruku da ni one same nisu dovoljno dobre, a da samim tim taj neko koji gleda, ko se po pravilu osjeća kao običan čovek, kao ta osoba koja je javna ličnost i na neki način posebna, misli pa šta tek onda ja da očekujem. I upravo ta masovna upotreba filtera, koliko god je krenulo bezazleno, šalje poruku da mi ovakvi kakvi smo ne valjamo. I evo, primetit ćete, nevezano sad od tineđera, od dece, ja sebi kada se pogledam posle filtera sam nešto bez veze. Pa kao, realnost više nije dovoljno dobra, ne samo kada je reč o izgledu i kada je reč o načinu života, kako živimo, kada si iđeš sa društvenih mreža, ti osjetiš da je to sve nešto bez veze. Kako je ovaj otputovao, vidi kako dobro živi, vidi kako mu je lako sve došlo. Gde ja grešim, upravo to. Opet, nisam dovoljno dobar ili dobra u nečemu, čim ja ne živim ovako, a pitanje je uopšte kako ta osoba živi. Nisam uspešna. Taj teror uspeha. Šta je za vas uspeh? Za mene, kad me stalno pitaju šta smatrate svojim najvećim uspehom, ne smatram svojim najvećim uspehom to što sam majka.
jer tolike su žene majke, majka sam i ja, ništa bolja i ništa gora od svih vas. Prema tome, to nije moj najveći uspeh. Mislim, zaista to mislim. Mislim da te, ono, znaš to žena majka kraljica, pa kao, znate, ja sam majka, ostvarila sam se ulozi majke. Tolike žene iznele na leđima onoliku decu i imale domaćinstva i krave i kokoške i muževe jedno i ratove i ne daj Bože, pa ne smatraju najvećim uspehom to što su bile majke. To je naša prirodna uloga i tako je treba shvatiti. Ali nekako, čini mi se da moj najveći uspeh što sam prihvatila sebe i zadovoljna sam u svojoj koži, što sam naučila da se okružim sebi sličnima. I to je zapravo trenutak kada vi zavolite sebe, vi shvatite da oko sebe odjedanput imate ljude koji su slični vama, koji vas vole i prihvataju onakvima. Menja vam se okruženje. Prirodno se menja okruženje. Nekako, kada podržite sebe i kada vi u sebi vidite sve najbolje, naravno uz te i kritičke, pozitivno kritičke razgovore, onda ti ljudi koji su vam štetili, koji su vam nanosili bol, nekako sami otpadnu. I si imala takve ljude u svom okruženju? Pa... Da li si ih nekako čak i sama gajila tu u želji da im promeniš mišljenje? Ja jesam. Moram priznati da sam imala tu želju da promenim nekoga, da promenim njegovu vizuru sebe, vizuru celog sveta, to kako on vidi sve oko sebe ili ona, nije važno. Ne govorim sa ovom muškom rodovaru. Pa ja sam imala više sreće nego pameti u tim nekim i poslovnim situacijama i prijateljstvima. Pa ovamo sam nadrljala. Mora je neki životni balans da se desi. Nešto ti malo ide po zlu, nešto ti dođe kao nagrada. Ja sam čak imala situaciju gde su ljudi u meni videli bolju mene nego što sam je ja videla dok sam još imala te izazove u ličnoj komunikaciji, samoprihvatanju i tako dalje. I najveći izazov kada sam krenula da se bavim odnosima s javnošću, klijenti su mi bili noćni klubovi, vi znate kako je to kada si na javnoj sceni, tu se samo podržavaju modeli, lepe devojke, štikle, gola noga, suknja, kratka, što kraće i tako dalje. Ja sad kažem mom klijentu, kako ću ja sad... Misliš na Stefan Braun. Tako je. E, ti si tada dolazila, ti se toga sećaš. To je bio beogradski kultni klub, koji smo svi voljeli da izlazimo. I meni je bio... Ja sam uvek u poslu morala da imam balans, stalno me nerviralo, zato što ljudi govore samo noćni klubovi, to su Sodoma i Gomora, ono, sve loše piće, da ne govorim šta sve. E, ja sam se bavila jednom divnom stvari, radili smo humanitarni ponedeljak, novac se skupljao, donirali smo puno para tokom tog perioda. Ja sam bar pet puta bila, da, u šanku. Je učestvovalo u tome, pomagali smo i decu, bolnice, obnovu manastira, više se ni ne zna kom i šta. Ali ja sam tu naučila Gocu jednu veliku lekciju i dobila sam jedan, kako bih rekla, boost za samopouzdanje od klijenta. Kad sam ja rekla, joj, gde ću ja od 150 među sve te ljude noću i tako to, a on meni kaže, stani, pa šta ti pričaš? Tebe svi obožavaju. Tvoje mane su zapravo, koje ti vidiš, tvoje najveće prednosti. Ja dođem kući onako probuđena i kao, pa šta on meni rekao to? Pa sam ja to morala da odmotavam, pa da prihvatim, pa da uzemljim i da počnem da živim. Tako da sam ja imala puno podrške. Ružno bi bilo da kažem sve, da pričam suprotno. Meni su moji drugovi i drugarice u školi nosili torbu od škole do kuće da moja baka ne bi dolazila po nas. Bravo! Da ja ne gubim taj osjećaj da sam uklopljena. Jasno. A jesam se trudila da budem voljena, prihvaćena, viđena, priznata, zato što sam previše žudela da živim kad izađem iz bolnice i bila sam željna svega, da samo da budem s mojim prijateljima. Možda sam im nekada i bila naporna svom tom ljubavlju i pažnjom, ali nisam davala ni malu šansu da ih izgubim kad sam ih imala nakon tog zatvora, jer bolnica je za dete jedna vrsta zatvora. Kaže Luisa Hay treći savjet, nemojte se uplašiti. Da znate čega se nemojte uplašiti. Prestanite da terorišite sebe u svojim mislima. To je veoma loš način života. Nađite mentalnu sliku koja vam pruža zadovoljstvo i prebacite zastrašujući misao na pozitivne misli. To tako lako zvuči, ona je to sve lepo napisala, ali aj ti budi dovoljno hrabar. To je ovaj shift, da. Da, ali za to treba i ozbiljna hrabrost. Mislim, kad kažemo hrabrost, to nije fizička snaga, to nije fizička hrabrost. Treba biti hrabar i reći, čekaj,
ovo ja više neću. Jer to su mi rekli, recimo, vaši kolege, psiholozi, psihijatri. Mnogo je teško ući u neizvesnost. Jer i kad je loše, to ti je poznato. A kada krene nešto dobro, to je nepoznato. Ljudi ne vole nepoznate stvari. Pa nemaš stvari u svojim rukama, jel da? Da. Jeste. To je ono što, i to je ono u stvari ključno, kad su u pitanju ta uverenja koje mi imamo o sebi. Mi imamo potrebu da se stalno vraćamo i da potvrđujemo ono što smo verovali o sebi kao mali. Znači, ono što smo mi razumeli kakvi smo mi, mi stalno imamo potrebu da se kroz različite odnose uveravamo u to. U to isto, od malih nogu. Tako je. Ako mi odrastamo sa idejom o tome da nismo vredni, to je ono što je malo predivno rekla. Mi ćemo stalno kroz odrastanje tražiti dokaz da nismo vredni. Mi ćemo se uplašiti kada nam neko daje na važnosti. Mi ćemo često možda i otići iz odnosa. Onda kada nam previše daju na važnosti, jer ne znamo neke prave ljude, prave prilike i prave veze, prave ljubavi, zato što želimo da nismo dovoljno dobri. Nesvesno, naravno. Naravno, mislim na podsvest. Erik Berne je opisao divno psihološke igre. Psihološke igre su u stvari procesi nesvesni koje mi odigravamo sa drugim ljudima i koji na površini izgledaju na jedan način. Taj odnos izgleda na jedan način, a u stvari psihološki ima potpuno drugu osnovu i ima za cilj da nas uveri, da potvrdimo ponovno to uverenje koje imamo o sebi. I ja ću recimo dati primjer. Nekada se dešava da osoba recimo ima doživlje da nije dovoljno vredna i da je neće prihvatiti, na primjer, ni jedan partner, da ne može da bude bliska, da ne može da ostvari partnerski odnos. I po pravilu će birati partnere koji su emocionalno nedostupni i iz bilo kog razloga nije moguće realizovati odnos sa njima. Iako će govoriti da jako želi dugu ozbiljnu vezu, da želi zbližavanje, opet će upravo odabrati nešto potpuno drugačije. Što će biti nestabilno. Tako je. I vrlo brzo će se desiti da će se ponovo napraviti jedan obrt i ona će ponovo uveriti sebe da ja ne mogu ni sa kim da se zbliži, mene niko ne može da prihvati. Jesi imala ovakve misli? Stvarno me zanima. Ti divno. To nije bilo na svesnom nivou. Da, ali kad si izašla iz toga, da li si to prepoznala? Da, apsolutno. Ja sam prepoznala XY situacija gde su zaista bile kvalitetne osobe u pitanju, koje ti pružaju pažnju, koje na svaki mogući način ti šalju poruku da vrediš, ali tebi to nije... Mi to definišemo kao ne radi me. To je ono što žargonski. Nešto mi tu bez veze nema hemije. U stvari to nema veze s hemijom. To ima veze s tim da tebe privlači to poznato. Jer mi, ono što si sad odlično spomenula, je jedna od jako važnih stvari koju treba da razvijamo. Ne samo kod dece, nego i mi odrasli, ta tolerancija na neizvesnost. Jer je to zapravo taj put ka izlaženju iz te zone komfora koja nije uvek komforna. To je takozvana tolerancija na frustraciju, koja naša deca današnje čini mi se skoro da je nula, zato što im činimo apsolutno sve, dajemo im sve, da slučajno ne zaplaču, da se slučajno ne uzbude, da nas ne obrukaju u kafani, u restoranu, na svadbi, gde god. A zapravo, ta neizvesnost je izvesnost. Neizvesnost je jedina izvesna. Tako je, da. Ne postoji budućnost, postoji samo ovaj trenutak. Mi ne znamo kako će se ovaj razgovor završiti. Prema tome, možemo samo da idemo u nekom pravcu i da se nadamo da će biti dobro. U neizvesnosti se raste, u suštini. Tako je. Ali svi se plaše. Pogotovo ljudi koji su doživjeli neke traume, evo Irena možda može i sa stručne strane da objasni. Znači, ne mora da bude samo bolnička trauma. Bilo koja trauma gde nisi imao sve konce u svojim rukama i gde si zavisio od drugih osoba, te baca u trans u stvarnom životu. Kad ti se taj period te patnje i te neizvesnosti na koju si morao da pristaneš ne bi li preživeo. Ja sam bukvalno morala da pristanem na sve ne bi li preživela. Jasno. I kada sam ja porasla i odrasla i tako dalje, shvatila sam da mi se ponavljaju neke stvari i da imam okidače. Bukvalno kao taster. Znači, kad ga neko stisne, ti potpuno... Stisnem, ne, upadam u taj strah, survival mod. Bilo toga da li mi drug kasni pola sata, ja ne znam gde je, pa preko nekih značajnih stvari. Od banalnih stvari do krucijalnih stvari. Znači, kada su traume u pitanju, kada su ljudi imali izazove, ako ih ne reše, kada porastu, odrastu, okidači će da ih bacaju u trans, neće znati gde su, neće moći da vole sebe.
I na kraju se život slodi na izbjegavanje okidača. Ne na rast, nego na izbjegavanje okidača. Da, ali ne, ali to... Ljudi, ovo, mislim, mislila sam da će biti lakše uveriti vas kako i zašto treba da volite sebe, u stvari. Mnogo je duboka tema. Evo, ja sam juče s njom pričala i rekla sam, ja danas moram da budem u miru. Sutra je emisija, moram da uđem u sebe, da se uzemljim. I ona je rekla, da, ti sve to prolaziš retraumatizaciju. A to su ti okidači. Svaki put kada ponovo govori, to je u stvari retraumatizacija negde. Ali, opet, htjela sam da dodam nešto vezano za ovo što je Saša malo pre govorila. Kada govori kako su ljudi oko nje bili divni, ona je u stvari to umela da prepozna, zato što je imala u sebi nešto što je dalo u stvari dozvolu da prepozna kako su ti ljudi bili dobri prema njoj. I to je opet ono što kažemo važno je, nama je potrebno da budemo prepoznati od drugih ljudi. Ljudima je najteže da budu neprepoznati. To je ono što je važno. Znači, nekada... Mi smo ipak odraz u tuđim očima. To mi je rekla moja doktorka, psihijatra, kaže, zamislite situaciju da idete ulicom da vas niko ne vidi. Kako biste se osjećali? To je taj osjećaj prepoznavanja i neprepoznavanja. Mi zapravo postojimo zato što nas drugi ljudi vide. Ignorisanje je najgora kazna. Sjajna knjiga, zove se Parfem, ako niste imali prilike da pročitate. To je upravo knjiga o takvoj jednoj osobi koja nije prepoznata. Niko je ne vidi, skoro da je nevidljiva i osjeća se kao da... I odatle se stvaraju raznorazni poremeće i naravno i patologije. Ali da, to je to, znači, važno je da si prepoznat. Tako je, pa evo kad pogledamo samo dete koje reaguje buntovno kada ima one tantrume, kada ima... Znači, on ima potrebu, ili recimo, ne mora da bude samo tada. Kada kažemo, recimo, dete namerno pravi gluposti, samo da privuče pažnju. Tako je. To je suština. Znači, potrebna je pažnja. Potrebno je to prepoznavanje. Da kaže, vidim te. I odraslim ljudima je potrebno da kaže, ej, vidim te, tu sam. Možda se ne čujemo svaki dan, ali vidim te. Samo da bude prepoznato. I onda u suštini nekako... E sad, to je ono, mi kako odrastamo, u zavisnosti od toga kakvu smo pažnju dobijali, na koji način smo bili prepoznavani. Tako ćemo se i ponašati u perspektivi prema tome kada nam neko tu pažnju daje i u zavisnosti od toga, recimo, ako imamo dovoljno, ako smo dovoljno dobijali, ne mora to da bude pohvala, primećivanja pre svega, znači jedne verifikacije o sobstvenoj vrednosti od drugih ljudi tokom odrastanja, to će nam manje biti potrebna pažnja, odnosno sad neki način dobijanja pažnje kada odrastemo. To je ona priča. Od prijatelja, od svih. Između ostalog, to je priča i o društvenim mrežama i o tim, recimo, i o tome da je jako važno. O društvenim mrežama moram nešto da vam kažem. Sad ja ne znam da li ćete vi sve triste na društvenim mrežama i radite svoj posao i tako dalje. Ali vaše društvene mreže strašno puno govore o vama. Apsolutno, apsolutno. Pa to ti je komično kazno. Apsolutno, ne samo to kako izgledate, nego koliko puta postujete dnevno, da li se non-stop slikate, da li slikate samo ono što je važno. Čak i ako je biznis, kako bih rekla, meni to puno govori o ljudima. Sve. Pre svega govori o vrednostnom sistemu. Mi jasno vidimo šta je vrednost tog čoveka, šta je njegova vrednost, znači u njegovom sistemu vrednosti, šta je njemu važno. Pre svega to vidimo. Šta je na vrhu piramide? To je baš ova priča o filterima, previše isfotošopiranim, o javnim ličnostima, vrednostni sistem. Moraš da izgledaš tako, inače ne vredi. Ali onda sve ovo što mi pričamo o ljubavi, o sebi, prihvatanje sebe, pada u vodu. Zato što imaš jedan ozbiljan izazov, a to je da prvo na tim socijalnim mrežama gde se svima predstavljaš, to je naš izlog sada. Nekada ti je izlog bio da ideš u školu, da ideš na posao, za to si se spremao. Sad se spremaš kad ustaneš ujutro da se slikaš, mislim, da uradiš selfie, da ga postuješ. Znači, kako pristupiti, kako voleti sebe, a moraš, imaš zahtev od socijalnih mreža da budeš idealan. Pa ja nisam prihvatila to. Od dece, od malog, danas i dece imaju Instagram i razno TikTokove i tako dalje. TikTok je još gora mreža u smislu da deca takve komentare jedni drugima ostavljaju, to je, bože me, ti saču. Tamo je bojno polje. Da, tamo je, ja ne znam, Twitter je mala maca za to šta je TikTok.
I nekako to je više kao dečija socijalna mreža u našem društvu, ali ona neverovatno surova i neverovatno grozne stvari tamo deca pišu, možda baš zbog toga što nas nema mnogo maturi. Pa nema i odrasli ljudi tamo pišu. Da. Kažu, pobegli su mladi sa Facebooka, jer su tamo uglavnom mame, tetke, strine, prosto su sklonjili tako, onda se sklanjuju na te društvene mreže gde nema takvog uslovno rečeno nadzora. Da, ali kako onda sada? Evo, mi pričamo o tome kako prihvatiti sebe, kako voliti sebe, kako se susresti sa sobom i onda sve to ide u buć kad imaš jedan Instagram gde prvo što upališ kameru, ono stoji, prvi zahtev je da upališ filter. Ma ja gotovo ne stavljam po 10-15 dana moju sliku, ja se ne snimam to retko u zadnje vreme kad slušam svoj osjećaj. Kada imam nešto konkretno i pametno da kažem, ja snimim. Pominje Instagram da bi trebala češće da postam ako želim da mi raste profil. Da, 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 kao vaš Reels je 18% bolji od prethodnog, go ahead. Kao bravo. Imaš tu podršku, znaš, navlačete. Bukvalno to je napravljeno da te navuče da budeš potpuno zavisan. Kocka, narkomanija i društvene mreže. Postoji odeljenje za lečenje zavisnosti od igrica i društvenih mreža. Doktorka bolje može da govori o tome. Ja nisam podlegla pritisku. Radim koliko želim, kad ja želim i što mislim da je za mene ispravno. Ne mogu da glumim cirkuzant na mrežama da bi dobila 200.000 pratilaca. Teži je put, duže traje, ali ti dođu pravi ljudi koji sa tobom dele iste vrednosti. Tako je. Ja stvarno imam dobru publiku na Instagramu, TikTok mi isto fin, manje snimam sad, pogotovo od kad se ova tragedija dogodila, ali na primjer na Instagramu ne dobijam ni uvredljive komentare. A na TikToku mi je neko napisao, muškarac, buckasta si, ja kažem, ja sam srećna u svojoj koži, hvala na komentaru. Kažem, ovo je neki ženomrzac. Mislim, ko ide s namerom da nekom napiše lupam, buckasta si ili... Meni mnogo brutalnije komentare pišu od buckasta si, ali stvarno... Meni, veruj mi, ja sam tu... Na Instagramu, muškarci najveći. Vređuju te. Da, da, baš vređuju. U kom smislu vređuju te? U smislu, baš mi je, sad da ne idem u detalje, ali da Bog da ostala zauvek sama, da Bog da u četiri zida propadala i tako dalje. Jeste, jer baš mi život vapi za jednim takvim kao što si ti, ne znam kako bi bez tebe završilo. Ali ja mislim da je tu sjajan film, ima na Netflixu Social Dilemma se zove, verujem da smo ga svi gledali, ali to je... Nisu svi verovali. Dobro, ali evo preporuka. Jako dobro objašnjeno da svaki like koji dobiješ na neku objavu, dopamin, ti se luči i ljudi se navuku i zaista kada toga nema, kada počne da pada, oni namerno menjaju stalno taj algoritam i sad odjednom ti objava prolazi lošije. Neko ko je navikao da sebe posmatra kroz te brojke, zaista ozbiljno može da dovede u pitanje tu svoju ličnu vrednosti. Tu je glavna tema granice. Gde sam ja, a gde je samo ta moja predstava za mrežu? Brojke i algoritam. To što je brojka opala, to nema nikakve veze sa mnom. Ja sam hajdovala te lajkove. Da ne gledaju ni ljudi, ne znaju koliko mi je lajkovalo ljudi sliku. Kako se to radi? Šta je to bitno? Objasnit ću ti. Ali evo, postavlja se jedno važno pitanje, Goco. Mi smo jake žene. Ojačale smo, niko nije jak rođen, svako ima način da ojača. I mi možemo da se nosimo sa tim buckasta si, da Bog da ostalo ovako ili onako. Ali baš bi mene interesovalo sad od doktorki Irene, kako se osjećaju ti ljudi koji nisu imali izazove koji su ih ojačali kroz život, pa im ovaj komentar dođe kao udarac koji ih podstakne na to da pomisle da sebi oduzmu život, da nisu dovoljno vredni, da nisu vidljivi, da nisu morali ni da se rode. Evo, sad ćemo da odgovorimo na to pitanje, samo da pogledamo od čega se živi. Evo je Emilija. Reklame, da budem precizna. Dobrodošli nazad. Postavila si pitanje, a i dala si između ostalog i sama odgovor vezan za te komentare. Je li tebe žacnu komentari na socijalnim mrežama? Pa žacnu me, mislim, znaš šta, ja sam ono vaga, ljubav, mir, sreća, majka Tereza, mir u svetu, svi su dobri, lepi. Ja sam dupli rak u horoskopu, isto mir, sreća, ljubav, ali se pretvorim u satanu lično kad me dirneš tamo gde ne smeš. I onda kad mi tako stigne neki komentar,
pa bude mi neugodno, kao ko je svratio u moje dvorište, ko je došao tu da izbaci svoje emocionalno smeće. Ja mislim da ti ljudi koji pišu takve komentare da su duboko nezadovoljni, ljuti, agresivni, besni i da imaju puno nakupljenog emocionalnog smeća. Ili su naprosto glupi, ni ne znaju što rade. Ma ne mislim da su baš glupi. Ma ima glupih ljudi strašno. Ima glupih ljudi koliko hoćeš, pa nemojte se lažemo, pa nismo svi genijalci. Ne, ima glupih, ali mislim da ima i zločestih. I svi umeju da otvore socijalna mreža, to je napravljeno i za glupe ljude, nije samo za pametne. Ima mnogo zločestih ljudi koji iz svoje neke nemoći... Ali ljudi iz gluposti često prave štetu. Znaš, iz dosade. Pa ne može da dobaci, dobro. On ne može da dobaci šta tebi znači kad on napiše tako glupost. Ne može, on misli da me nije uvredio, za njega to verovatno nije iz njegove mape uvreda, nego kao... Da li su to ljudi koji sebe vole? Kakvi su to ljudi? Veliki problem je u tome što kad su u pitanju te društvene mreže i ljudi koji tako postavljaju te komentare koji su tako uvredljivi, vrlo verovatno prvo sami imaju problem između ostalog i sa ličnom vrednošću i između ostalog imaju nekakav raskorak između toga šta je to što oni žele od svog života i šta je to što oni mogu, a nekako nemaju dovoljno jaku bazu da napreduju u tome šta mogu, da budu bolji. Ja tvrdim da svako ima neku izuzetnost u sebi. Da, apsolutno. To je izvesno, ali opet zavisi i od okruženja u kakvom je neko odrastao, od genetske predispozicije, od mnogo toga zavisi da li će taj neko to moći da prepozna i da li će moći onda na adekvatan način da se bori sa tim izazovima. Oni imaju takođe ozbiljne izazove, samo što se radi o tome da nemaju adekvatne mehanizme kako se bore, jer stres je upravo ono što nas podstiče na promenu. Znači, kada god doživimo stres, a stres jeste u stvari, zapravo stres može biti i pozitivan i negativan. Jasno. Stres je svaka promena. To nas u stvari, negde mi moramo da se adaptiramo kada god se dogodi stres. I svi ti naši izazovi jesu u stvari stresogeni faktori koji nas negde oblikuju kao ličnosti. I ako neko nije imao dovoljno, nema dovoljno jaku bazu i nema dovoljno razrađene strategije za adaptaciju u različitim stresogenim situacijama, bit će često zarobljen. I onda će biti fokusiran na to kako da drugom nanese između ostalog bol, između ostalog i ovako preko društvene mreže. A ono što je veliki problem jeste taj doživljaj sramote. Ta emocija sramoćenja je jako, jako teška i to je ono što vidimo kod dece u vršničkom nasilju. Da je to u stvari, ta sramota je nešto što je izuzetno teško za njih i posebno u današnje vreme kad to vršničko nasilje recimo može da bude objavljeno na društvenim mrežama, pa onda ta sramota bude zauvek sačuvana. Da, to je kod socijalnih mreža jezivo. A to je upravo ovo što se dobije i kroz ovakve komentare preko socijalnih mreža, opet kroz te negativne komentare i onda kada se dogodi da se tu pojavi osoba koja je bazično nesigurna, koja nije u životu dobila dovoljno tih potvrda vrednosti, mi to kažemo strokova. Nema tu jednu banku strokova, toga što je potrebno da u svakom trenutku može da izvuče i da kaže ja vredim. Iako mi je ovaj rekao to i to, ja ipak vredim i da može da kaže pa šta? Pa dobro, ok, ovo nisam dobro uradio, sledeći put ću bolje. Sve ok, vredim, to je nekako suština. Svi smo ljudi, grešili smo to. Ja ne znam, je li ima neko od vas koji nije pogrešio u životu? A greške su sad nedopustive, nažalost. I onda nekako... Ma ne, nego danas je sve uvredljivo. Ti kad kažeš svoje mišljenje, ti imaš pravo na svoje mišljenje. To ne znači da je ono za svakoga ispravno i na svakoga primenjivo. Ali ne znači da je uvredljivo, naročito ako je istinito. Danas nikako ne smeš da budeš istinit, jer istinita ono što se ne... Istina je ono što se ne prihvata, zato što, kako bih rekla, istina je postala uvredljiva. Ili previše iskren. Da, to kao ne smeš, jer... Pazi što ćeš da kažeš. Da, istinitost je užasno uvredljiva. E, dobro, kaže Luisa Hayes, budite ljubazni, blagi i strpljivi, budite ljubazni prema svom umu, pohvalite sebe. Šta kažeš ti... life coache.
Pa pohvalite sebe, ali pre toga... Podržite sebe također. Da, podržite sebe, to ne mora da bude verbalno. To stvarno može da bude kroz te neke sitne gestove dopuštanja sebi da nam bude dobro. Mislim da je to isto jedna jako važna lekcija, da je normalno da nam bude dobro. Mi smo se previše kao društvo, a i kao pojedinci adaptirali da je normala jednako loše, mi ili preživljavam i to je okej, nema potrebe da mi bude bolje, ali zapravo biti dobro je naše najprirodnije stanje. I ako vam nije dobro, nešto nije u redu, nešto ne radite kako treba, to nije nešto što kažeš, e pa vidi, ima i gorih. Jer je to uvek stalo sebi govorimo. Vidiš kako je njima, ajde ćuti tu i ne talasaj, nego kažeš šta ja mogu da promenim. I mislim da je upravo... Da, da bi mi bilo još bolje. Ili mogla je da bude gore. Da, ćuti, dobro si prošla. Tako je, tako je. Mi onako čini mi se, ceo Balkan živi u tom narativu. Ćuti, dobro si prošla, ne mnogo se buniš, može da bude i gore od ovoga. Kao mogo je rati nas da zade si jedan. Da li znači da ako želiš da ti bude bolje, da si bezobrazan, nezah hvala. Ljudi to često tako doživljavaju. Tako je, bezobrazan, neskroman, tražiš hleba preko pogače. Tako je. Da, a zapravo mislim da to bazično, taj bazični osjećaj blagostanja je nešto što bi trebalo da nam bude prirodno, standard neki od koga krećemo dalje. Naravno da imaju oscilacije i ne možemo očekivati da je život samo plus faza, ali pristajati na loše i biti u tom trpnom stanju, posebno kada govorimo o ženama ovde, je nešto što vodi i u bolesti i u te mentalne poremeće koji su sve češći. I onda se traži ta potvrda, vraćam se na društvenim mrežama, gde je to slamka spasa, da nekome bar delujemo u životu dobro, jer što je veća potreba da svoj život predstavljamo kao dobar, veća je šansa da on zapravo takav i nije. Najsigurniji način da znate da neko živi stvarno dobar život je kad vidite da nema potrebu da to dokazuje. To je definicija. Pa ja mislim da mnogi ljudi na društvenim mrežama nemaju želju da uživaju, nego da fasciniraju druge, zato što će onda neko da im napiše jao i tebi bravo, kako ti je to predivno i tako dalje. To budi taj lažni, lažna sigurnost u sebe, koja nije moralna. I da budu ljubomorni, to je isto. Da, da, kao, vidi kako su... To kad mi neko kaže, jao, nek crknu dušmani, kako je dušmani čovječ? Ko ima dušmane, danas ste vi normalni, pa nismo bre u turskom dobu. Ili u inat hejterima. Stalno je borba sa nekim imaginarnim... Ma ne želim ništa u inat, bre, želim samo u svoju korist, da radim u korist onih koje ja volim i koji me okružuju korist na kraju krajeva na opšte dobro. Opšte dobro je takođe važno. Evo, to je jedna takođe tema za razgovor. Opšte dobro, da li ikada neko od nas razmišlja o opštem dobrom, da nije važno samo kako je nama. Jer je važno i da je u našoj okolini dobro, ali ipak se počinje od nas. Ja ću pročitati ukratko, podržite sebe, volite ono što ste loše uradili, to je diskutabilno, ali morate i to. Na kraju krajeva prihvatite to pa se izvinite ako imate priliku. Vodite računa o svom telu, pogledajte se u ogledalu, malo i previše. Volite sebe, uradite to sada, zabavite se. E, to kaže sve Luiza Hej, ako nekoga zanima, nek pročita ove njene savete. Devojke, ja vam se beskreno... Jel verujete da je prošlo dva sata? Ne. Ne, apsolutno. 100% ste kad ste dolazili u ovu emisiju, naročito vas da ste prvi put, jer je već bila nekoliko puta, doduše samo po sat vremena, ali mislite se više što ću pričam dva sata? Ne, ja sam znala, znajući tebe i znajući ko je sa nama u studiju, da će to proći brzo i da ćemo... Da će da fercera sve. Nadam se pomoći drugima da shvate da nije sebičnost voleti sebe, da je potpuno u redu reći da nešto ne možeš, biti ranjiv, čestitati sebi, otići po stručnu pomoć, potražiti pomoć psihologa, psihijatra po vašem izboru, ne tražiti savete od ljudi previše na mrežama koji nemaju pozadinu, što je po meni najvažnije. Puno je savetodavaca koji su pogledali možda ovu emisiju pa će izaći i ispričati sve ovo što smo mi pričali, nekome naštetiti. Tako je. Svako je jedinka za sebe. To ste mi vi kao psihijatri i psiholozi 100 puta rekli, a verujem da i vas dve kao osobe koje radite sa klijentima, to svakome kažete. Autentičan otisak prsta i jedinstveni otkuca iz srca. Jeste. Jedini podsjetnik koji ti je potreban da ne zaboraviš da si jedinstvena. Da si značajan, da si važan i da si dužan, dužna, čite kako hoćeš, da voliš sebe. Irena, divna, Saša, ja vam se zahvaljujem za ovu današnju emisiju.